Sveto pismo Staroga Zaveta. Druga knjiga o Samuilu. Prvo poglavlje. David saznaje za Saulovu i Jonatanovu smrt. Posle Saulove smrti, David se, pošto je porazio Amalečane, vrati u Ciklag i tamo ostade dva dana. Trećeg dana dođe jedan čovek iz Saulovog tabora, razderane odeće i glave posute zemljom. Kada je došao pred Davida, ničice mu se pokloni. Odakle dolaziš? Upita ga David, a on odgovori. Umakao sam iz izraelskog tabora. Šta se dogodilo? Upita ga David. Ispričaj mi. Vojska je pobegla iz boja, obrati čovek, ali mnogo vojnika je i poginulo. I Saul i njegov sin Jonatan su mrtvi. Na to David upita mladića koji mu je doneo vest. Otkud znaš da su Saul i njegov sin Jonatan mrtvi? Slučajno sam se zatekao na gori Gilboj, odgovori mladić, i naišao na Saula. Bio je oslonjen na svoje koplje, a borna kola i konjanici samo što nisu stigli do njega. On se okrenu i ugleda me pa me pozva, a ja rekoh, molim. On me upita, ko si? A ja mu rekoh, Amalečanin. On mi na to reče, stani nad mene i ubij me. U smrtnim sam mukama, ali sam još živ. Tako ja stadoh nad njega i ubih ga, jer sam znao da, onako ranjen, neće ostati živ. Onda sam skinuo krunu sa njegove glave i narukvicu koja mu je bila na ruci, pa sam ih, evo, doneo tebi, gospodaru. Na to David zgrabi i razdere svoju odeću, a tako učiniše i svi ljudi s njim. Žalili su, plakali i postili do večeri zato što su Saul i Jonatan, gospodnja vojska i izraelski narod, pali od mača. David upita onog mladića koji mu je doneo vest. Odakle si? Ja sam sin jednog došljaka, Amalečanina, odgovori ovaj. Kako si se usudio da digneš ruku na pomazanika gospodnjeg i da ga ubiješ, upita ga David, pa pozva jednog od svojih slugu rekavši, dođi i pogubi ovoga. I sluga ga ubi. Dok je mladić umirao, David mu dobaci. Sam si kriv za svoju smrt, jer si svedočio sam protiv sebe kada si rekao, ubio sam pomazanika Božjeg. Davidova tužbalica za Saulom i Jonatanom. Tada David ispeva ovu tužbalicu o Saulu i njegovom sinu Jonatanu i reče: Neka Judeji uče ovu pesmu o Luku. Ta pesma je zapisana u knjizi Jašarevoj. Slava tvoja, Izraele, pokošena na tvojim visovima leži. O, kako padoše ratnici! Ne pričaj o tome u Gatu, ne obznanjuj to na ulicama Aškelona, da filistejskim kćerima ne bude milo, da se ne obraduju kćeri neobrezanih. Oj, gore Gilboanske, nemale ni rose ni kiše, ni njiva što prinos žrtveni rađaju, jer na vama je štit ratnikov okaljan, štit Saulov uljem nepremazan. Od krvi pobijenih, od sala ratnika, nije se luk Jonatanov okretao, niti se mač Saulov vraćao nenasićen. Saul i Jonatan za života voljeni i mili, ni u smrti nisu razdvojeni. Od orlova behu brži, od lavova snažniji. Kćeri Izraelske, za Saulom plačite. U skerlet vas je i gizdavo ruho oblačio, zlatnim ukrasima kitio vam odeću. O, kako u boju padoše ratnici! Na visovima tvojim Jonatan pokošen leži. Srce mi se cepa za tobom, Jonatane, brate, mnogo sam te voleo. Ljubav mi je tvoja divnija bila od ljubavi žena. O, kako padoše ratnici i skrši se bojno oružje! Drugo poglavlje. David pomazan za cara.
Posle toga David upita Gospoda: "Da li da odem gore u neki Judin grad?" A Gospod reče: "Idi." David upita: "Kuda da idem?" "U Hevron," odgovori Gospod. Tako David ode onamo sa svoje dve žene, Ahinoam iz Izrela i Avigejl, udovicom Navala iz Karmela. David povede sa sobom i ljude koji su bili s njim i njihove porodice, pa se nastaniše u Hevronu i okolnim gradovima. Onda Judeji dođoše u Hevron i tamo pomazaše Davida za cara nad Judinim plemenom. Kada su Davidu rekli da su žitelji Javeš Gilada sahranili Saula, on im posla glasnike s porukom: "Blagoslovio vas Gospod što ste pokazali ovakvu ljubav prema svome gospodaru Saulu time što ste ga sahranili. Neka sada Gospod vama pokaže svoju ljubav i vernost, a i ja ću vam uzvratiti dobrim zato što ste to učinili. Sada budite jaki i hrabri, jer vaš gospodar Saul je mrtav, a mene je Judino pleme pomazalo za svoga cara." Davidova vojska se sukobljava sa Saulovom. U međuvremenu je Avner, sin Nerov, glavni zapovednik Saulove vojske, uzeo Saulovog sina Iš-Bošeta i doveo ga pravo u Mahanaim, pa ga postavio za cara nad Giladom, Ašurijem, Jizraelom, Efremom, Venijaminom i celim Izraelom. Iš-Bošet, sin Saulov, imao je 40 godina kada je postao car Izraela i vladao je 2 godine. Ali Judino pleme je podržavalo Davida. David je u Hevronu vladao nad Judinim plemenom 7 godina i 6 meseci. Avner, sin Nerov, ode sa slugama Iš-Bošeta, sina Saulovog, iz Mahanaima u Givon. Joav, sin Ceruin, i Davidove sluge izađoše mu u susret kod jezerceta Givona. Jedni sedoše s jedne strane jezerceta, a drugi s druge. Tada Avner predloži Joavu: "Neka mladići ustanu i pobiju se prsa u prsa ovde pred nama." "Dobro," odgovori Joav. Onda odrediše jednak broj mladića, 12 iz Venijamina za Iš-Bošeta, sina Saulovog, i 12 od Davidovih slugu. Svaki od njih zgrabi svog protivnika za glavu i zari mu bodež u bok, pa padoše zajedno. Zbog toga se to mesto u Givonu zove Helkat Hacurim. Toga dana se povede žestoka bitka i Davidove sluge poraziše Avnera i Izraelce. Tamo su bila 3 Ceruina sina: Joav, Avišaj i Asael. Asael je bio brz kao gazela, pa on pojuri za Avnerom, ne skrećući ni levo ni desno dok ga je gonio. Avner se osvrnu i upita: "Jesi li to ti, Asaele?" "Jesam," odgovori on. Tada mu Avner reče: "Skreni desno ili levo, uhvati nekog mladića pa njemu otmi oružje." Ali Asael ne htede da prestane da ga goni. Avner ponovo opomenu Asaela: "Prestani da me goniš. Što da te ubijem? Kako bih onda mogao da izađem na oči tvom bratu Joavu?" Asael opet odbi da prekine poteru, pa mu Avner zari zadnji kraj svoga koplja u trbuh. Koplje Asaelu izađe na leđa i on pade i ostade na mestu mrtav. Kogod je naišao na mesto gde je Asael pao i umro, zastao je. Ali Joav i Avišaj nastaviše poteru za Avnerom i u suton stigoše do brda Ame blizu Gije, na putu prema Givonskoj pustinji. Tada se Venijaminovci okupiše iza Avnera, sastaviše četu i zauzeše položaj na vrhu jednog brda. Avner doviknu Joavu: "Zar treba doveka da nas proždire mač? Zar ne shvataš da će se ovo gorko završiti? Koliko ćeš još čekati da narediš svojim ljudima da prekinu da gone svoju braću?" "Tako mi Boga živoga," odgovori Joav, "da nisi progovorio, moji ljudi bi nastavili da gone svoju braću do jutra."
onda Joav dunu u ovnujski rog i sva njegova vojska se zaustavi, više nisu gonili Izrael ni borili se. Avner i njegovi ljudi su celu tu noć išli kroz Aravu. Prešli su preko reke Jordan, produžili kroz ceo Bitron i stigli u Mahanaim. Joav se vrati iz potere za Avnerom i okupi svu vojsku. Osim Asaela, nedostajalo je 19 Davidovih vojnika. Davidove sluge ubile su 360 Venjaminovaca koji su bili sa Avnerom. Asaela uzeše pa ga sahraniše u grobnici njegovog oca u Vitlejemu. Potom su Joav i njegovi vojnici hodali celu noć i stigli u Hevron pred svitanje. Treće poglavlje. Rat između Saulove i Davidove vladarske kuće trajao je dugo. David je sve više jačao, a Saulova kuća slabila. U Hevronu su se Davidu rodili ovi sinovi. Njegov prvorođeni Amnon, sin Ahinoam iz Jizreela, drugi Kilav, sin Avigail, udovice Navala iz Karmela, treći Avesalom, sin Maahe, čeri Talmaja, cara Gešura, četvrti Adonija, sin Hegitin, peti Šaftaja, sin Avitalin i šesti Jitraim, sin Davidove žene Egle. Svi oni su se Davidu rodili u Hevronu. Avner prelazi na Davidovu stranu. Tokom rata između Saulove i Davidove vladarske kuće, Avner je jačao svoj položaj u Saulovoj kući. A Saul je imao naložnicu koja se zvala Ricpa, kći Aina. Iš-Bošet upita Avnera: "Zašto si spavao sa naložnicom moga oca?" Avner se silno naljuti što mu je Iš-Bošet to rekao, pa odgovori: "Zar sam ja pseto koje služi Judi? I dan danas pokazujem ljubav prema kući tvoga oca Saula i njegovoj porodici i prijateljima. Nisam te predao u Davidove ruke, a ti me sada optužuješ da sam zgrešio s tom ženom. Neka me Bog najstrože kazni ako ne učinim za Davida ono što mu je Gospod uz zakletvu obećao, da će oduzeti carstvo Saulovoj kući i uspostaviti Davidov presto nad Izraelom i Judom od Dana do Beer-Ševe." Iš-Bošet se više ne usudi da i jednom rečju odgovori Avneru, jer ga se uplašio. Tada Avner posla glasnike da u njegovo ime kažu Davidu: "Čija je zemlja? Sklopi savez sa mnom i ja ću ti pomoći da ceo Izrael pređe u tvoje ruke." "Dobro," reče David, "sklopit ću savez sa tobom, ali jedno tražim od tebe. Nemoj da mi dolaziš ako sa sobom ne dovedeš Saulovu kćer Mihal." Onda David posla glasnike Iš-Bošetu, sinu Saulovom, s porukom: "Vrati mi moju ženu Mihal s kojom sam se verio kada sam doneo 100 filistejskih obrezaka." Na to Iš-Bošet posla ljude da Mihal oduzmu njenom mužu Paltijelu, sinu Lajševom. Ali njen muž pođe s njom plačući iza nje celim putem do Bahurima. Tamo mu Avner reče: "Vrati se kući." I on se vrati. Avner posla poruku starešinama Izraela: "Već neko vreme želite da proglasite Davida za svoga cara. Učinite to sada, jer je Gospod obećao Davidu: rukom svoga sluge Davida spašću svoj narod Izrael iz ruku Filistejaca i svih njegovih neprijatelja." A s Venijaminovcima Avner porazgovara lično, pa ode u Hevron da prenese Davidu sve što Izrael i celo Venijaminovo pleme žele. Kada je Avner sa 12 svojih ljudi došao Davidu u Hevron, David im priredi gozbu. Avner reče Davidu: "Pusti me da odmah pođem i okupim sav Izrael za tebe, moga gospodara cara,
da sa tobom sklope savez, pa ćeš vladati nad svime što ti srce želi. I David ga pusti i on ode u miru. Avnerova smrt. Upravo tada se iz pohoda vratiše Davidove sluge i Joav i sa sobom doneše veliki plen. Avner nije više bio s Davidom u Hevronu jer ga je David pustio da ode u miru. Kada je Joav stigao sa svojom vojskom, rekoše mu: Avner, sin Nerov, bio je kod cara i car ga je pustio da ode u miru. Na to Joav ode caru i reče: Šta si to učinio? Avner je bio kod tebe, a ti si ga pustio da ode. Zašto, kad znaš Avnera, sina Nerovog, da je došao k tebi samo zato da te prevari i da vidi kuda se krećeš i sazna sve što radiš? Joav onda ode od Davida i posla glasnike za Avnerom i oni ga vratiše od bunara Sire, a da David o tome nije ništa znao. Kada se Avner vratio u Hevron, Joav ga odvede na stranu u jedan ulaz, kao da želi s njim nasamo da razgovara, pa ga, da bi osvetio krv svoga brata Asaela, ubode u trbuh i Avner umre. Doznavši za to kasnije, David reče: Ja i moje carstvo bit ćemo doveka nedužni pred Gospodom za krv Avnera, sina Nerovog. Neka krivica za prolivanje njegove krvi bude na Joavu i na svoj njegovoj porodici. Neka u Joavovoj porodici uvek bude neko ko boluje od gnojnih rana ili zarazne kožne bolesti, ili ko ide uz pomoć štapa, ili ko će pasti od mača, ili ko nema šta da jede. Joav i njegov brat Avišaj ubili su Avnera zato što je ubio njihovog brata Asaela u bici kod Givona. Tada David reče Joavu i svem narodu s njim: Razderite svoju odeću i obucite se u kostret, pa idite ožalošćeni pred Avnerom. Onda i on sam pođe za mrtvačkim nosilima. Avnera sahraniše u Hevronu. Car David je glasno plakao na njegovom grobu, a plakao je i sav narod. Car otpeva ovu tužbalicu za Avnerom: Zar Avner ne umre kao bezumnik? Ruke ti ne behu vezane, ni noge okovane. Pao si, kao što se pada od zlikovca. I sav narod opet zaplaka za njim. Posle je sav narod dolazio da nagovara Davida da nešto pojede dok je još dan, ali David se zakle: Neka me Gospod najstrože kazni ako okusim hleba ili nečeg drugog pre nego što zađe sunce. Sav narod je za to saznao, pa mu je odobravao, kao što je narod i inače odobravao sve što je činio. Toga dana su sav narod i sav Izrael shvatili da car nije imao udela u ubistvu Avnera, sina Nerovog. Car reče svojim slugama: Zar ne shvatate da je danas u Izraelu pao jedan knez i velik čovek? Ja sam danas slab, iako sam pomazani car, a ovi ljudi, sinovi Ceruini, za mene su prejaki. Neka Gospod uzvrati zločincu prema njegovom zlodelu. Četvrto poglavlje. Išbošetova smrt. Kada je Išbošet, sin Saulov, čuo da je Avner poginuo u Hevronu, ruke mu klonuše od straha, a sav Izrael se uznemiri. Išbošet je imao dvojicu ljudi koji su bili vođe pljačkaških družina. Jedan se zvao Baana, a drugi Rehav, a bili su sinovi Rimona, Berotejca iz Venijaminovog plemena. I Berot se, naime, smatra delom Venijamina, jer su žitelji Berota pobegli u Gitaim, pa tamo i dan danas žive kao došljaci. Jonatan, sin Saulov, imao je sina hromog u obe noge, koji se zvao Mefivošet.
On je imao 5 godina kada su iz Izraela stigle vesti o Saulovoj i Jonatanovoj pogibiji. Njegova dadilja ga je digla u naručje i krenula da beži, ali kako joj se silno žurilo, on joj je ispao i obogaljio se. Rehav i Bana, sinovi Rimona Berotejca, krenuše Išbošetovoj kući i stigoše do nje po najvećoj žezi, dok je Išbošet bio na podnevnom počinku. Oni uđoše u kuću pretvarajući se kao da hoće da uzmu pšenice, pa ga ubodoše u trbuh i iskradoše se iz kuće. U kuću su ušli dok je on ležao na postelji u svojoj spavaćoj sobi, pa su ga uboli i ubili. Onda su mu odsekli glavu i poneli je, pa su celu noć išli kroz Aravu. Išbošetovu glavu doneše caru Davidu u Hevron, pa mu rekoše: evo glave Išbošeta, sina tvog neprijatelja Saula, koji je hteo da ti oduzme život. Danas je Gospod osvetio moga gospodara cara na Saulu i njegovom porodu. Ali David odgovori Rehavu i njegovom bratu Baani, sinovima Rimona Berotejca: tako mi Gospoda živoga, koji me izbavio iz svih nevolja, kada mi je jedan u Ciklagu rekao: Saul je mrtav, misleći da mi donosi radosnu vest, uhvatio sam ga i pogubio. Tako sam ga nagradio za njegovu vest. Koliko li ću tek nagraditi zlikovce koji su ubili nedužnog čoveka u njegovoj kući i na njegovoj postelji? Zar neću od vas tražiti da položite račun za njegovu krv i zar vas neću ukloniti sa zemlje? Onda David izdade naređenje svojim slugama i ovi ih ubiše. Odsekoše im šake i stopala, a njihova mrtva tela obesiše kraj jezerca u Hevronu. A Išbošetovu glavu uzeše i sahraniše u Avnerovoj grobnici u Hevronu. Peto poglavlje. David pomazan za cara Izraela. Sva izraelska plemena dođoše Davidu u Hevron i rekoše: mi smo tvoja krv. Ranije, dok nam je Saul bio car, ti si bio taj koji je predvodio Izrael u vojnim pohodima. Gospod ti je rekao: ti ćeš biti pastir mome narodu Izraelu i bit ćeš vladar nad njim. Kada su sve starešine Izraela došle caru Davidu u Hevron, on sklopi s njima savez pred Gospodom i oni ga pomazaše za cara Izraela. David je imao 30 godina kada je postao car, a vladao je 40 godina. U Hevronu je nad Judom vladao 7 godina i 6 meseci, a u Jerusalimu je 33 godine vladao nad celim Izraelom i Judom. David osvaja Jerusalim. Posle toga car i njegovi ljudi krenuše na Jerusalim da napadnu Jevusejce koji su živeli u zemlji. Jevusejci rekoše Davidu: nećeš ući ovamo. Čak bi te i slepi i hromi sprečili. Mislili su: nemoguće je da David uđe ovamo. Ali David ipak osvoji tvrđavu Sion, to jest Davidov grad. Toga dana David reče: ko hoće da porazi Jevusejce mora, penjući se kroz prorov za vodu, da dođe do onih slepih i hromih koji me mrze. Zato se kaže: slepi i hromi neće ući u palatu. David se nastani u tvrđavi i nazva je Davidov grad. Zatim poče da zida svuda uokolo, od mila prema unutra. David je postajao sve moćniji jer je s njim bio Gospod, Bog nad vojskama. Hiram, car Tira, posla Davidu glasnike, a s njima kedrova debla, tesare i zidare, i oni Davidu podigoše palatu. David uvide da ga je Gospod učvrstio kao cara Izraela i da je uzvisio njegovo carstvo radi svog naroda Izraela. Kada je otišao iz Hevrona,
David u Jerusalimu uze sebi još naložnica i žena, pa mu se rodilo još sinova i kćeri. Ovo su imena dece koja su mu se tamo rodila. Šamua, Šovav, Natan, Solomon, Jivhar, Elijuša, Nefeg, Jafija, Elišama, Elijada i Elifelet. Sukob s Filistejcima. Čuvši da je David pomazan za cara Izraela, Filistejci krenuše sa svom svojom vojskom da ga traže. Ali David sazna za to i ode u svoje skrovište, a Filistejci dođoše i razmestiše se po dolini Refaim. David upita Gospoda: "Da li da napadnem Filistejce? Hoćeš li mi ih predati u ruke?" A Gospod mu odgovori: "Napadni, jer ću ti ih sigurno predati u ruke." Tako David ode do Val Peracima i tamo porazi Filistejce. On reče: "Kao što voda provaljuje, tako je Gospod predamnom provalio među moje neprijatelje." Stoga to mesto nazvaše Val Peracim. Filistejci su tamo ostavili svoje idole, pa ih David i njegovi ljudi odneše. Filistejci i drugi put dođoše i razmestiše se po dolini Refaim, pa David opet upita Gospoda. Gospod mu odgovori: "Ne idi pravo na njih, nego im zađi za leđa i napadni ih kod balsamovog drveća. Čim začuješ topot koraka u vrškama balsamovog drveća, s mesta kreni u napad, jer će to značiti da je Gospod krenuo pred tobom da udari na filistejsku vojsku." David učini kao što mu je Gospod zapovedio, pa je ubijao Filistejce od Geve do Gazera. Sveto pismo Staroga Zaveta. Druga knjiga o Samuilu. 6. poglavlje. David donosi kovčeg saveza u Jerusalim. David opet okupi sve najbolje vojnike u Izraelu, njih 30.000, pa sa njima krenu iz Vale Judejske noseći odande Božji kovčeg koji se zove imenom Gospoda nad vojskama, koji je na prestolu među heruvimima. Božji kovčeg staviše na nova kola i izneše iz Avinadavove kuće koja je bila na brdu. Kola su vodili Avinadamovi sinovi Uza i Ahio. Božji kovčeg je bio na kolima, a Ahio je išao pred njim. David i sav izraelski narod igrali su pred Gospodom iz sve snage uz pesme, harfe, lire, dajre, udaraljke i činele. Kada su došli do Nahorovog gumna, volovi posrnuše, pa Uza rukom pridrža Božji kovčeg. Gospod planu gnevom na Uza zbog njegove nesmotrenosti. Bog ga udari i on umre tamo kraj Božijeg kovčega. David se naljuti što je Gospod iskalio svoj gnev na Uzi. To mesto se i dan danas zove Perec Uza. Toga dana se David uplaši Gospoda i reče: "Kako bih ikada mogao preneti Gospodnji kovčeg k sebi?" Stoga nehtede da uzme Gospodnji kovčeg k sebi u Davidov grad, nego ga otpremi kući Jovid Edoma Gitejca. Gospodin kovčeg ostade u Jovid Edomovoj kući 3 mjeseca i Gospod blagoslovi i njega i sve njegove ukućane. Caru Davidu rekoše: "Gospod je zbog Božijeg kovčega blagoslovio Jovid Edomove ukućane i sve što ima." Tada David ode i iz Jovid Edomove kuće prenese Božji kovčeg gore u Davidov grad radujući se.
Kada su ljudi koji su nosili gospodnji kovčeg prešli 6 koraka, on žrtvova vola i utovljeno tele. David je na sebi imao laneni naplećak i igrao je pred gospodom iz sve snage, dok su on i sav izraelski narod uz klicanje i zvuke ovnujskog roga prenosili gospodnji kovčeg. A kada je gospodnji kovčeg ulazio u Davidov grad, Mihal, kći Saulova, gledala je s prozora i vidjela je kako car David skače i igra pred kovčegom i zato ga prezre. Gospodnji kovčeg doneše i postaviše na njegovo mesto u šatoru koji je David podigao za njega, a David prinese gospodu žrtve paljenice i žrtve za zajedništvo. Kada je David završio s prinošenjem žrtava paljenica i žrtava za zajedništvo, blagoslovi narod u ime gospoda nad vojskama, pa svakom čoveku i ženi u okupljenome mnoštvu Izraelaca dade po jedan hleb, kolač od urmi i kolač od suvog grožđa. Posle toga sav narod ode kući. Kada se David vratio kući da blagoslovi svoje ukućane, Mihal, kći Saulova, izađe mu u susret i reče: "Baš je dostojanstven danas bio car Izraela, onako se otkrivajući pred sluškinjama svojih službenika kao neki prostak." Na to joj David odgovori: "Igrao sam pred gospodom koji je izabrao mene, a ne tvoga oca ili nekog drugog iz njegove kuće, i postavio me za vladara nad gospodnjim narodom Izraelom. Ja ću i dalje igrati pred gospodom i još ću se više obeščastiti. Ako sam se i ponizio u tvojim očima, sluškinje o kojima govoriš ukazivaće mi čast." Mihal, kći Saulova, nije imala dece sve do svoje smrti. Sedmo poglavlje. Božje obećanje Davidu. Kada se car nastanio u svojoj palati, a gospod mu dao počinak od svih njegovih neprijatelja koji su ga okruživali, on reče proroku Natanu: "Eto, ja živim u palati od kedrovine, a Božji kovčeg je ostao u šatoru." A Natan odgovori caru: "Učini šta god da si naumio, jer gospod je s tobom." Te noći reč gospodnja dođe Natanu: "Idi i reci mom sluzi Davidu: ovako kaže gospod, zar si ti onaj koji će mi sagraditi kuću u kojoj ću boraviti? Nisam boravio u kući otkad sam Izraelce izveo od Egipta pa sve do sada. Stalno sam se selio od mesta do mesta, a šator mi je bio boravište. Ali kud god da sam se selio sa svojim Izraelcima, nikad nisam rekao nikom od njegovih sudija kojima sam zapovedio da budu pastiri moga naroda Izraela, zašto mi ne sagradite kuću od kedrovine? Dakle, reci mom sluzi Davidu: ovako kaže gospod nad vojskama, ja sam onaj koji te je doveo s pašnjaka gde si išao za stadima da budeš vladar nad mojim narodom Izraelom. Bio sam s tobom kud god si išao i pred tobom sam uklanjao sve tvoje neprijatelje. Učinit ću da ti ime bude slavno kao što su slavna imena najvećih ljudi na zemlji. A odredit ću i mesto za svoj narod Izrael i posaditi ga na njemu da bi imao svoj dom i da ga niko ne bi uznemiravao. Više ga neće tlačiti zlikovci kao što su činili u početku i kao što su činili otkad sam postavio sudije svom narodu Izraelu. A daću ti i počinak od svih tvojih neprijatelja. Ja, gospod, kažem ti da ću sam ja učvrstiti tvoju vladarsku kuću. Kada dođe vreme da umreš, učinit ću da te nasledi tvoj potomak, jedan od tvoje krvi, i učvrstit ću njegovo carstvo. On će sagraditi dom za moje ime, a ja ću doveka učvrstiti presto njegovog carstva. Ja ću mu biti otac, a on će mi biti sin. Kada učini neko zlo, kazneću ga šibom i udarcima kakve zadaju ljudi. Ali neću mu uskratiti svoju ljubav kao što sam je uskratio Saulu koga sam uklonio pred tobom. Tvoja vladarska kuća i tvoje carstvo opstaće predamnom doveka.
tvoj presto biće doveka učvršćen. I Natan prenese Davidu sve ove reči i sve što je video. Davidova molitva. Tada car David uđe i sede pred Gospoda pa reče: Ko sam ja, Gospode, Gospode, i šta je moja porodica da si me ovako uzdigao? I kao da ti to nije bilo dovoljno, Gospode, Gospode, nego si još govorio i o budućnosti moje porodice. I još, Gospode, Gospode, puštaš da to čovjek vidi. Šta bih ja, David, još mogao da ti kažem? Jer ti me znaš, Gospode, Gospode, radi svoje reči i po svojoj volji učinio si ovo veliko delo i obznanio ga meni, svome sluzi. Zaista si velik, Gospode, Gospode, nema nikoga kao što si ti i nema drugog Boga osim tebe, baš kao što smo svojim ušima čuli. I ko je kao tvoj narod Izrael, jedini narod na zemlji koji je Bog išao da izbavi da mu bude narod i da tako obznani svoje ime? Učinio si velika i strašna dela za svoju zemlju pred svojim narodom koji si za sebe izbavio iz Egipta od naroda i njegovih bogova. Postavio si Izrael da bude tvoj narod doveka, a ti si, Gospode, postao njegov Bog. A sada, Gospode Bože, neka obećanje koje si dao o meni, svome sluzi i o mojoj porodici ostane doveka. Učini kao što si obećao. Ime će ti biti veliko doveka i ljudi će govoriti: Gospod nad vojskama, Bog je nad Izraelom. Vladarska kuća tvoga sluge Davida učvrstit će se pred tobom. Gospode nad vojskama, Bože Izraelov, ti si ovo otkrio meni, svome sluzi, kada si rekao: podići ću ti vladarsku kuću. Stoga sam se i usudio da ti uputim svoju molitvu. Da, Gospode, Gospode, ti si Bog. Tvoje reči su istinite, a ti si sva ova dobra obećao meni, svome sluzi. Sada te molim da blagosloviš moju vladarsku kuću da doveka ostane pred tobom. Jer ti si, Gospode, Gospode, obećao, i neka tvojim blagoslovom moja vladarska kuća bude blagoslovljena doveka. Osmo poglavlje. David pokorava okolne narode. Posle toga David porazi i pokori Filistejce i preote im Meteg Amu. David porazi i Moavce, natera ih da legnu na zemlju pa ih izmeri užetom. Svake dve dužine Moavata pogubi, a treću ostavi u životu. Tako Moavci postadoše Davidovi podanici, pa su mu plaćali danak. Kada je išao da sebi postavi spomenik na reci Eufrat, David porazi i Hadedezera, sina Rohovovog, cara Cove. Pri tom zarobi 1000 njegovih bornih kola, 7000 konjanika i 20000 pešaka. Onda osakati sve konje osim 100 koji su vukli borna kola. David ubi i 22000 Amorejaca koji su došli iz Damaska da pomognu Hadadazeru, caru Cove. Onda razmesti vojne posade na području damašćanskih Amorejaca koji mu postadoše podanici pa su mu plaćali danak. Gospod je Davidu davao pobedu na svakom njegovom pohodu. David uze zlatne štitove Hadadezerovih zapovednika i donese ih u Jerusalim, a iz Hadadezerovih gradova, Betaha i Berotaja, uze silno mnogo bronze. Kada je Toj, car Hamata, čuo da je David porazio celu Hadadezerovu vojsku, posla svog sina Jorama caru Davidu da ga pozdravi i čestita mu na pobedi u bici protiv Hadadazera, koji je bio u ratu sa Tojjem. Joram sa sobom donese i predmete od srebra, zlata i bronze, koje car David odvoji za Gospoda, kao što je učinio sa srebrom i zlatom svih naroda koje je pokorio,
Edomaca, Moavaca, Amonaca, Filistejaca i Amalečana. Za Gospoda je odvojio i plen koji je oduzeo od Hadadezera, sina Rahavovog, cara Cove. David se proslavio i kada je na povratku ubio 18.000 Edomaca u dolini Soli. On razmesti vojne posade širom Edoma i svi Edomci postadoše njegovi podanici. Gospod je Davidu davao pobedu na svakom njegovom pohodu. Glavni službenici Davidovog carstva. David je vladao nad celim Izraelom i postupao pravo i pravedno sa svim svojim narodom. Joav, sin Ceruin, bio je glavni zapovednik vojske. Josafat, sin Ahiluov, beležnik. Sadok, sin Ahituvov i Ahimeleh, sin Avijatarov, sveštenici. Seraja, pisar. Benaja, sin Jehojadin, zapovednik nad Kerićanima i Peletovcima. A Davidovi sinovi bili su carevi savjetnici. Deveto poglavlje. David nalazi Mefivošeta. David upita: da li je ostao iko od Saulove porodice s kim bih mogao da postupim milostivo zbog Jonatana? Među Saulovim ukućanima bio je jedan sluga po imenu Civa, koga pozvaše da dođe pred Davida. Car ga upita: jesi li ti Civa? Jesam, odgovori ovaj. Zar nema nikog od Saulove porodice s kim bih mogao da postupim milostivo poput Boga? Upita car. Ceva odgovori: ostao je još Jonatanov sin koji je hrom u obe noge. A gde je on? Upita car. U kući Mahira, sina Amijelovog u Lo Devaru, odgovori Civa. Tada car David posla ljude da Jonatanovog sina dovedu iz Lo Devara, iz kuće Mahira, sina Amijelevog. Kada je Mefivošet, sin Jonatana, sina Saulovog, došao pred Davida, ničice mu se pokloni. David mu reče: Mefivošete, tvoj sam sluga, odgovori on. Ne boj se, reče mu David, jer ću s tobom postupiti milostivo zbog tvog oca Jonatana. Vratit ću ti svu zemlju koja je pripadala tvom dedi Saulu i ti ćeš uvek jesti za mojom trpezom. Na to se Mefivošet pokloni i reče: šta sam ja, tvoj sluga, kada primećuješ crknutog psa kao što sam ja? Tada car pozva Saulovog sluga Civu i reče mu: dao sam unuku tvoga gospodara sve što je pripadalo Saulu i njegovoj porodici. Ti i tvoji sinovi i tvoje sluge obrađivat ćete njegovu zemlju i skupljati rod, da bi porodica tvoga gospodara imala šta da jede. A Mefivošet, unuk tvoga gospodara, uvek će jesti za mojom trpezom. Civa je imao 15 sinova i 20 slugu. Na to Civa reče caru: učinit ću sve što mi zapovediš, moj gospodaru care. Tako je Mefivošet jeo za Davidovom trpezom kao da je jedan od carevih sinova. Mefivošet je imao sinčića koji se zvao Miha. Svi Civini ukućani bili su Mefivošetove sluge. Mefivošet je živeo u Jerusalimu jer je uvek jeo za carevom trpezom. Bio je hrom u obe noge. Deseto poglavlje. David nanosi poraz Amoncima i Aramejcima. Posle nekog vremena umre car Amonaca, a na mestu cara nasledi ga njegov sin Hanun. David pomisli: pokazat ću ljubav prema Hanunu, sinu Nahaševom, kao što je i njegov otac pokazao ljubav prema meni. Tako David posla svoje sluge da izraze saučešće Hanunu zbog smrti njegovog oca. Kada su Davidove sluge stigle u zemlju Amonaca,
Amonski poglavari rekoše svom gospodaru Hanunu: Misliš li da David odaje počast tvome ocu time što je poslao ove da ti izraze saučešće? On ti ih je poslao samo da ti istraže grad i uhode ga da bi ga osvojili. Tada Hanun uhvati Davidove sluge, obrija svakom pola brade, skrati im odeću odsekavši je pri bedrima, pa ih pusti. Kada su to javili Davidu, on im posla glasnike u susret jer su bili užasno poniženi i poruči im: Ostanite u Jerihonu dok vam ne izraste brada, pa se onda vratite. Amonci uvideše da su uvredili Davida, pa unajmiše 20.000 aramejskih pešaka iz Bet Rehova i Cove, kao i cara Mahu sa 1.000 vojnika i 12.000 vojnika iz Tova. Kada je David to čuo, posla Joava sa svojom vojskom. Amonci izađoše i svrstaše se u bojne redove na ulazu kapije svoga grada, dok su Aramejci iz Cove i Rehova, Tovljani i Mahini vojnici bili zasebno na polju. Joav vide da se pred njim i iza njega pružaju bojni redovi, pa izabra neke od najboljih ratnika u Izraelu i svrsta ih u bojne redove prema Aramejcima. Ostale vojnike stavi pod zapovedništvo svog brata Avišaja i svrsta ih u bojne redove prema Amoncima. Joav reče: Ako Aramejci budu prejaki za mene, vi ćete mi priteći u pomoć. A ako Amonci budu prejaki za vas, ja ću priteći u pomoć vama. Budite jaki i hajde da se hrabro borimo za svoj narod i za gradove našega Boga. Gospod će učiniti kako misli da je najbolje. Tako Joav i njegova vojska krenuše napred da napadnu Amorejce, ali ovi pobegoše pred njima. Amonci videše da Amorejci beže, pa i oni pobegoše pred Avišajem i uđoše u grad. Tada se Joav vrati iz boja sa Amoncima i dođe u Jerusalim. Kada su Aramejci videli da ih je Izrael porazio, ponovo se okupiše. Hadadezer posla po Aramejce s one strane Eufrata, pa ovi dođoše u Helam predvođeni Šovahom, zapovednikom Hadadezerove vojske. Kada su to javili Davidu, on okupi sav Izrael, pređe preko reke Jordan i dođe u Helam. Aramejci se svrstaše u bojne redove da dočekaju Davida, pa ga napadoše, ali su morali da pobegnu pred Izraelom. Davi ubi 700 njihovih konjanika i 40.000 njihovih pešaka. On obori Šovaha, zapovednika njihove vojske, i ovaj tamo umre. Videvši da ih je Izrael porazio, svi carevi koji su bili Hadadezerovi podanici sklopiše mir s Izraelom i postadoše njihovi podanici. Tako se Aramejci više nisu usuđivali da pomažu Amoncima. Sveto pismo Staroga Zaveta. Druga knjiga o Samuilu. 11. poglavlje. David i Vicaveja. U proleće, u vreme kada carevi idu u rat, David posla Joava sa svojim zapovednicima i svom izraelskom vojskom. Oni poraziše Amonce i opsedoše Rabu, a David je ostao u Jerusalimu. Jedne večeri David ustade iz postelje, pa je šetao po krovu svoje palate. Sa krova vide jednu ženu kako se kupa. Bila je veoma lepa, pa David posla jednoga da se raspita o njoj i on mu javi: To je Vicaveja, kći Elijamova, žena Urije Hetita. Tada David posla ljude da je dovedu. I ona dođe, pa je spavao s njom. Upravo se bila očistila od svoje mesečne nečistoće. Potom se ona vrati svojoj kući.
Pošto je ostala u drugom stanju, ona poruči Davidu: "Trudna sam." Na to David poruči Joavu: "Pošalji mi Uriju Hetita." I Joav posla Uriju Davidu. Kada je Urija došao k njemu, David ga upita kako je Joav, kako su vojnici i kako se odvija rat. Onda mu reče: "Idi kući i operi noge." Kada je Urija otišao iz palate, za njim poslaše poklon od cara. Ali Urija ne ode svojoj kući, nego ostade pred ulazom u palatu sa svim slugama svoga gospodara. Kada su Davidu javili, Urija nije otišao kući, on ga upita: "Zar nisi upravo došao s puta? Zašto nisi otišao kući?" A Urija mu reče: "Kovčeg Saveza Izraela i Juda borave u Senicama, a moj gospodar Joav i tvoja vojska, moj gospodaru care, utaboreni su na otvorenom. Kako onda ja da idem kući da jedem i pijem i da legnem sa svojom ženom? Živoga mi tebe, neću da uradim tako nešto." Tada mu David reče: "Ostani ovdje još jedan dan, a sutra ću te poslati nazad." Tako Urija ostade u Jerusalimu tog i sljedećeg dana. David ga pozva, pa je jeo i pio s njim. David ga napi, ali Urija uveče ne ode kući, nego ostade da spava na svojoj prostirci među slugama svoga gospodara. Ujutro David napisa pismo Joavu i posla ga po Uriji. U njemu je napisao: "Stavi Uriju u prve redove gde je borba najžešća, a onda se povuci od njega da bude oboren i pogine." Tako, dok je Joav držao grad pod opsadom, on stavi Uriju na mesto gde je znao da su najjači branioci. Kada su vojnici iz grada izašli i napali Joava, padoše neki iz Davidove vojske, a poginu i Urija Hetit. Joav posla Davidu potpun izveštaj o bici, zapovedivši glasniku: "Kada caru ispričaš sve što se dogodilo u bici, car će možda planuti gnevom i možda će te upitati: zašto ste se u borbi toliko primakli gradu? Zar niste znali da će oni odapinjati strele sa zidina? Ko je ubio Avimeleha, sina Jeruv Bešatovog? Zar nije jedna žena bacila na njega gornji mlinski kamen sa zidina Teveca, pa je poginuo? Zašto ste se toliko primakli zidinama? Ako te to bude pitao, ti mu reci: poginuo je i tvoj sluga Urija Hetit." Glasnik ode, pa kad je stigao, ispriča Davidu sve što mu je Joav rekao da kaže. On reče: "Nadjačali su nas, pa su izašli da nas napadnu na otvorenom, ali mi smo ih potisnuli prema ulazu gradske kapije. Tada su strelci sa zidina odapeli strele na nas, tvoje sluge, pa su neki carevi vojnici poginuli. A poginuo je i tvoj sluga Urija Hetit." Na to David reče glasniku: "Ovako reci Joavu: neka te to ne uznemirava, jer se nikada ne zna ko će stradati od mača. Navali na grad žešće i uništi ga. Reci to da obodriš Joava." Kada je Urijina žena čula da je on poginuo, ožali ga. A kada je prošlo vreme žalosti, David posla da je dovedu u njegovu palatu. Ona mu postade žena i rodi mu sina. Ali Gospodu nije bilo milo to što je David učinio. Dvanaesto poglavlje. Prorok Natan prekoreva Davida. Gospod posla Natana Davidu. Kada je Natan došao, reče mu: "Živela dva čoveka u jednom gradu, jedan bogat, a drugi siromašan. Bogataš je imao mnogo sitne i krupne stoke, a siromah nije imao ništa osim jedne jedine ovčice koju je kupio. Gajio ju je i ona je rasla uz njega i njegovu decu. Jela je što i on, pila iz njegove čaše i spavala mu u krilu. Bila mu je poput kćeri. Jednom onom bogatome dođe neki putnik namernik,
ali njemu bi žao da uzme jednu životinju od svoje sitne ili krupne stoke da mu spremi jelo, nego uze siromahovu ovčicu i spremi od nje jelo svome gostu. David se silno razgnevi na bogataša pa reče Natanu: "Tako mi gospoda živoga, čovjek koji je to učinio zaslužuje da umre i još treba da plati četvorostruku vrednost one ovčice, jer je to učinio bez ikakve samilosti." "Ti si taj čovjek," reče mu Natan. "Ovako kaže Gospod Bog Izraelov: sam ja pomazao sam te za cara nad Izraelom i sam ja izbavio sam te iz Saulovih ruku. Dao sam ti kuću i žene tvoga gospodara. Dao sam ti narod Izraela i Jude. I da je to bilo malo, bio bih ti dao još. Zašto si prezreo reč gospodnju učinivši ono što je zlo u njegovim očima? Ubio si Uriju Hetita mačem Amonaca, a njegovu ženu uzeo si sebi. Zato se mač nikada neće okrenuti od tvoje porodice, jer si me prezreo i sebi uzeo ženu Urije Hetita. Ovako kaže Gospod: učinit ću da ti jedan od tvojih ukućana donese nesreću. Na tvoje oči ću ti uzeti žene i dati ih nekome ko ti je blizak, i on će s njima polno opštiti usred bela dana. Da, ti si ono učinio tajno, a ja ću ovo učiniti usred bela dana pred celim Izraelom." Na to David reče Natanu: "Zgrešio sam protiv Gospoda." A Natan mu odgovori: "Gospod ti je oprostio, nećeš umreti, ali zato što si svojim činom pokazao krajnji prezir prema Gospodu, umreće sin koji ti se rodio." Smrt Davidovog sina. Kada je Natan otišao kući, Gospod učini da se razboli dete koje je Urijina žena rodila Davidu. David se molio Bogu za dete i postio, a uveče ulazio u kuću i provodio noć ležeći na goloj zemlji. Njegovi dvorani su dolazili da ga podignu sa zemlje, ali on je odbijao, a nije hteo ni da jede s njima. Sedmog dana dete umre. Davidovi službenici su se plašili da mu kažu da je dete umrlo, jer su mislili: "I dok je dete bilo živo, govorili smo mu, ali on nije hteo da nas sluša. Kako da mu kažemo da je dete umrlo? Mogao bi sebi učiniti neko zlo." David primeti da njegovi službenici nešto šapuću među sobom i shvati da je dete umrlo. "Je li dete umrlo?" upita ih on. "Jeste," odgovoriše oni. "Umrlo je." Tada David ustade sa zemlje. Kada se oprao, namazao pomašću i presvukao, ode i pokloni se u domu gospodnjem. Onda uđe u svoju palatu gde zatraži da mu donesu hrane, pa je jeo. Njegovi službenici ga upitaše: "Šta to radiš? Dok je dete bilo živo, postio si i plakao, a sada kada je umrlo, ti si ustao i jedeš." A on odgovori: "Da, dok je dete još bilo živo, postio sam i plakao. Mislio sam, ko zna, možda će mi se Gospod smilovati i pustiti dete da živi. Ali zašto da postim sada kada je umrlo? Mogu li da ga vratim? Ja ću otići k njemu, ali ono se meni neće vratiti." Solomonovo rođenje. Potom David uteši svoju ženu Vicaveju. Opet je spavao s njom i ona rodi sina, kome David dade ime Solomon. Gospod zavole dečaka i zato poruči preko proroka Natana da mu se da ime Jedidijah. David zauzima Rabu. Joav napade amonski grad Rabu i zauze carsku tvrđavu, pa posla glasnike Davidu s porukom: "Napao sam Rabu i zauzeo gradski vodovod.
sada ti okupi ostatak vojske pa opsedni grad i osvoji ga, jer ću ga inače ja osvojiti i bit će nazvan po meni. Tako David okupi svu vojsku, ode do Rabe, napade je i osvoji. On uze krunu s glave njihovog cara, tešku jedan talenat zlata, i sa dragim kamenom na sebi, koju mu staviše na glavu. Iz grada uze velik plen i izvede iz njega narod, kome odredi da radi testerama, gvozdenim pijucima i sekirama i da pravi cigle. Tako učini u svim amonskim gradovima. Potom se sa svojom vojskom vrati u Jerusalim. Trinesto poglavlje. Tamara i Amnon. Posle nekog vremena Davidov sin Amnon zaljubi se u Tamaru, lepu sestru Davidovog sina Avesaloma. Toliko je patio zbog svoje polusestre da se gotovo razboleo. Jer ona je bila devica i njemu se činilo nemogućim da bilo šta učini s njom. Amnon je imao prijatelja koji se zvao Jonadav. On je bio sin Davidovog brata Šime i bio je veoma lukav čovjek. On upita Amnona: "Zašto ti, carev sin, svakog jutra izgledaš tako izmučeno? Zar nećeš da mi kažeš?" I Amnon mu reče: "Zaljubljen sam u Tamaru, sestru mog brata Avesaloma." "Lezi u postelju i pretvaraj se da si bolestan," reče mu Jonadav. "A kada tvoj otac dođe da te vidi, ti mu reci: dopusti da dođe moja sestra Tamara i da mi da jedem. Neka predamnom spremi jelo ovde gde mogu da je vidim, pa da jedem iz njene ruke." Tako Amnon leže u postelju pretvarajući se da je bolestan. Kada je car došao da ga vidi, Amnon mu reče: "Dopusti da dođe moja sestra Tamara i predamnom umesi neki kolač, pa da jedem iz njene ruke." David poruči Tamari u palatu: "Idi u kuću svoga brata Amnona i spremi mu nešto za jelo." Tako Tamara ode u kuću svoga brata Amnona koji je ležao. Ona uze malo testa, zamesi pred njim kolače pa ih ispeče. Potom uze tepsiju i iznese kolače pred njega, ali on odbi da jede. "Naredi da svi izađu odavde," reče Amnon. I svi izađoše. Tada Amnon reče Tamari: "Donesi mi jelo u spavaću sobu da ti jedem iz ruke." Tamara uze kolače koje je ispekla i odnese ih Amnonu u spavaću sobu. Ali kada mu ih je pružila da jede, on je zgrabi i reče: "Dođi i spavaj sa mnom, sestro." "Nemoj, brate," reče mu ona, "nemoj da me napastvuješ. Tako nešto ne sme da se učini u Izraelu. Ne čini takvo bezumlje. Šta bi bilo sa mnom? Gde bih mogla da sperem svoju sramotu? A i ti bi bio kao jedan od bezumnika u Izraelu. Nego razgovaraj s carem, on mi neće braniti da se udam za tebe." Ali on je ne posluša, nego je silova, pošto je bio jači od nje. Odmah potom Amnon je silno zamrze. Njegova mržnja prema njoj bila je veća od ljubavi koju je pre toga prema njoj osjećao. Amnon joj reče: "Ustani i odlazi." "Ne," reče mu ona, "ako me oteraš, to bi bilo još veće zlo od onoga koje si mi već učinio." Ali on je ne posluša, nego pozva svog ličnog služitelja i reče: "Izbaci ovu ženu odavde i zaključaj vrata za njom." I služitelj je izbaci i za njom zaključa vrata. Ona je na sebi imala dugu haljinu s rukavima, kakvu su u to vreme nosile careve kćeri koje su još bile device. Tamara se posu pepelom po glavi i razdere onu dugu haljinu koju je nosila. Onda stavi ruku na glavu i ode ridajući. Njen brat Avesalom joj reče: "Je li to onaj tvoj brat Amnon bio s tobom?" "Ćuti sada, sestro, on ti je brat. Ne uzimaj to k srcu." Tako Tamara ostade da živi u kući svoga brata Avesaloma, utučena i sama. Kada je car David čuo sve što se dogodilo, silno se naljuti,
a Avesalom više nije govorio s Amnonom, jer ga je mrzeo što je napastvovao njegovu sestru Tamaru. Avesalom ubija Amnona. Dve godine kasnije, kada je strigao ovce u Val Hacoru blizu granice Efrema, Avesalom pozva sve careve sinove da dođu onamo. On ode caru i reče: "Eno, moji strigači su počeli da rade. Hoće li car i njegovi službenici da idu onamo sa mnom, tvojim slugom?" "Ne, sine," odgovori car. "Ne treba svi da idemo, samo bismo ti bili na teret." I iako ga je Avesalom nagovarao, on ne htede da ide, nego ga blagoslovi. Tada Avesalom reče: "Ako ti nećeš, onda te molim da pustiš moga brata Amnona da ide sa nama." A car ga upita: "Zašto da on ide s tobom?" Ali pošto je Avesalom navaljivao, on pusti i Amnona i sve druge careve sinove da idu s njim. Avesalom zapovedi svojim slugama: "Slušajte, kada se Amnon oraspoloži od vina i ja vam kažem, napadnite Amnona, vi ga ubijte. Ne bojte se, ja sam taj koji vam to naređuje. Budite jaki i hrabri." Tako Avesalomove sluge uradiše s Amnonom kako im je on zapovedio. Na to svi carevi sinovi ustadoše, uzjahaše svoje mazge i pobegoše. Dok su oni još bili na putu kući, Davida izvestiše: "Avesalom je pobio sve careve sinove, ni jedan nije ostao živ." Car ustade, razdere svoju odeću i leže na zemlju, a i svi njegovi službenici razderaše svoju odeću, pa su stajali kraj njega. Tada Jonadav, sin Davidovog brata Šime, reče: "Gospodaru, ne treba da misliš da su pobili sve careve sinove. Mrtav je samo Amnon." Avesalom je odlučio da to učini još onog dana kada je Amnon napastvovao njegovu sestru Tamaru. "Zato neka te ne brine to što su te izvestili da su svi carevi sinovi mrtvi. Samo je Amnon mrtav." U međuvremenu Avesalom pobeže. Sluga koji je bio na straži spazi mnogo ljudi na putu zapadno od sebe kako se spuštaju niz obronak jednog brda, pa ode i reče caru: "Vidim neke ljude u pravcu Horonaima na obronku brda." Tada Jonadav reče caru: "Eto vidiš, carevi sinovi su ovde. Bilo je baš kao što sam ti rekao." Samo što je to izgovorio, carevi sinovi uđoše glasno plačući, a gorko zaplakaše i car i svi njegovi službenici. Avesalom pobeže k Talmaju, sinu Amihudovom, caru Gešura. A car David je oplakivao svog sina svaki dan. Kada je pobegao u Gešur, Avesalom je tamo proveo 3 godine. Pošto je preboleo Amnonovu smrt, car poče da čezne za Avesalomom. Četrnaesto poglavlje. David dozvoljava Avesalomu da se vrati u Jerusalim. Joav, sin Ceruin, znao je da car čezne za Avesalomom, pa posla u Tekou po jednu mudru ženu. On joj reče: "Pretvaraj se da si u žalosti. Obuci odeću za žalost i nemoj se mazati uljem. Ponašaj se kao žena koja već mnogo dana oplakuje pokojnika, pa idi caru i ovako mu kaži." Tada joj Joav reče šta da kaže. Kada je žena iz Tekoe došla caru, ničice mu se pokloni, pa reče: "Pomozi mi, care." "Šta te muči?" upita car. A ona odgovori: "Udovica sam, muž mi je umro. Ja, tvoja sluškinja, imala sam 2 sina. Oni se potukoše u polju, a nikog da ih rastavi, pa jedan udari i ubi onog drugog. Sada se celo bratstvo diglo protiv mene. Predaj nam bratoubicu, govore, da ga pogubimo zato što je oduzeo život svome bratu. Tako ćemo zatrati i naslednika.
Oni dakle hoće da mi ugase jedinu živu žeravu koja mi je još ostala, da mome mužu ne ostave ni imena ni potomstva na licu zemlje. Tada joj car reče, idi kući, a ja ću nekome zapovediti da se postara za to. Ali žena iz Tekoe mu reče, moj gospodaru care, neka krivica bude na meni i mojoj porodici. Car i njegov presto su nedužni u svemu ovome. Bude li ti neko nešto rekao, reče car, dovedi ga meni pa ti neće više dodijavati. A ona reče, neka se car pomoli gospodu svome Bogu da spreči krvnog osvetnika da dalje ubija, da mi ne zatre sina. Tako mi gospoda živoga, reče on, tvome sinu neće pasti ni dlaka s glave. Tada žena reče, dopusti mi da ti još nešto kažem. Kaži, odgovori on. A ona reče, zašto si ovako nešto naumio protiv Božijeg naroda? Ovim što je car rekao, samog sebe je osudio, jer nije vratio svoga sina koga je progonio. Svi ćemo sigurno umreti, jer smo kao voda koja se prospe na zemlju, pa ne može više da se pokupi. Bog ne vraća mrtvaca u život, ali nalazi načina da izgnanik ne ostane otuđen od njega. Došla sam da ti sada ovo kažem, gospodaru, jer su me ljudi zastrašili. Pomislila sam, govorit ću caru. Možda će učiniti ono što ga zamolim, jer on će pristati da me izbavi iz ruku čoveka koji i mene i mog sina hoće da liši nasledstva koje nam je Bog dao. Onda pomislih, neka reč moga gospodara cara donese spokoj, jer on poput Božijeg anđela razlikuje dobro i zlo. Neka gospod, tvoj Bog, bude s tobom. Tada joj car reče, nemoj da mi uskratiš odgovor na pitanje koje ću ti postaviti. Kaži moj gospodaru care, odvrati žena. Car je upita, nije li Joav umešao svoje prste u sve ovo? A žena odgovori, živoga mi tebe, moj gospodaru care, kod tebe nema vrdanja. Da, upravo mi je tvoj sluga Joav zapovedio da ovo uradim. On mi je rekao šta da kažem. Učinio je to ne bi li promenio sadašnje stanje. Ti si, gospodaru, mudar kao Božji anđeo. Znaš sve što se dešava na zemlji. Car reče Joavu, dobro, učinit ću to. Idi i vrati mladića Avesaloma. Na to se Joav ničice pokloni caru i blagoslovi ga, pa reče, danas znam, moj gospodaru care, da sam ja, tvoj sluga, našao milost u tvojim očima, jer si mi uslišio molbu. Onda Joav ode u Gešur i dovede Avesaloma nazad u Jerusalim. Ali car reče, neka ide svojoj kući, neću da ga vidim. Tako Avesalem ode svojoj kući, ne videvši cara. A u celom Izraelu nijedan čovek nije bio toliko hvaljen zbog svoje lepote kao Avesalom. Bio je bez mane od glave do pete. Kad god bi šišao kosu, što je činio s vremena na vreme, kad bi mu porasla preteška, merio bi je, bila bi teška 200 šekela carske mere. Avesalomu su se rodila 3 sina i kćeri. Ćim mu se zvala Tamara i bila je prelepa žena. Avesalom provede 2 u Jerusalimu, a da nije video cara. On onda posla po Joava da ga pošalje caru, ali ovaj odbi da dođe. On posla po njega 2, ali on opet odbi. Tada Avesalom reče svojim slugama, slušajte, Joavova njiva je pored moje, on tamo gaji ječam. Idite i zapalite je. Tako Avesalomove sluge zapališe Joavovu njivu. Tada Joav dođe u Avesalomovu kuću i upita ga, zašto su mi tvoje sluge zapalile njivu? Slušaj, reče mu Avesalom, poručio sam ti da dođeš da te pošaljem caru da ga pitaš, zašto sam dolazio iz Gešura? Bilo bi bolje da sam ostao tamo. Dakle, hoću da vidim cara. Ako sam za nešto kriv, neka me pogubi.
Tako Joav ode caru i to mu ispriča, pa car pozva Avesaloma. Avesalom uđe kod cara i ničice mu se pokloni, a car ga poljubi. Petnaesto poglavlje. Avesalomov ustanak. Posle nekog vremena Avesalom nabavi sebi bor na kola i konje i 50 ljudi da trče pred njim. Ustajao bi rano i stajao pored puta koji vodi prema gradskoj kapiji. Kad god bi neko došao da podnese žalbu da je car razmotri, Avesalom bi mu doviknuo: "Iz kog si grada?" A kad bi mu taj odgovorio iz kog je Izraelovog plemena, Avesalom bi rekao: "Tvoji zahtevi su opravdani i ispravni, ali ovde nema carevog predstavnika koji bi te saslušao." I još bi dodao: "E, kad bi mene postavili za sudiju u ovoj zemlji, onda bi svako ko ima neku žalbu ili parnicu mogao da dođe meni, a ja bih se postarao da mu se sudi po pravdi. A kad god bi mu neko prišao da mu se pokloni, Avesalom bi ga zagrlio i poljubio." Tako je postupao prema svim Izraelcima koji su dolazili caru da traže pravdu i tako je osvojio srce Izraelaca. Posle 4 godine Avesalom reče caru: "Pusti me da odem u Hevron i izvršim zavet koji sam dao Gospodu. Dok sam ja, tvoj sluga, živeo u Gešuru, u Aramu, ovako sam se zavetovao. Ako me Gospod odvede nazad u Jerusalim, poklonit ću se Gospodu u Hevronu." "Idi u miru," reče mu car, i Avesalom ode u Hevron. Potom Avesalom posla tajne glasnike po svim izraelskim plemenima da kažu: "Čim čujete zvuk ovnujskog roga, recite: Avesalom je car u Hevronu." Sa Avesalemom je bilo otišlo 200 ljudi iz Jerusalima. Bili su pozvani kao gosti i otišli su ništa ne sluteći. Dok je Avesalom prinosio žrtve, posla po Ahitofela Gilonca, Davidovog savjetnika, da dođe iz svog rodnog grada Gila. Tako je zavera ojačala i narod se u sve većem broju priklanjao Avesalomu. David beži iz Jerusalima. Jedan glasnik dođe Davidu i reče: "Izraelci su se priklonili Avesalomu." Na to David reče svim svojim službenicima koji su s njim bili u Jerusalimu: "Bežimo s mesta, inače mu ni jedan od nas neće umaći. Odmah krenimo da nas ne preduhitri i porazi, pa mačem pobije sve u gradu." Carevi službenici odgovoriše: "Gospodaru care, učinit ćemo kako god odlučiš." Car krenu pešice, a svi njegovi ukućani za njim. Ostavio je samo 10 naložnica da vode brigu o palati. Dok su car i sav narod odlazili iz grada, stadoše kod posljednje kuće. Kraj njega prođoše svi njegovi službenici, a tako i Kerećani i Peletovci i svih 600 Gitejaca koji su došli s njim iz Gata. Car upita Itaja Gitejca: "Zašto i ti ideš s nama? Vrati se i ostani uz novog cara. Ti si stranac, izgnanik iz svoje zemlje. Koliko juče si došao k nama, pa zar da te već danas teram da se unaokolo potucaš sa mnom, kad ni sam ne znam kuda idem? Vrati se i sa tobom povedi svoju sabraću, a Božja ljubav i vernost neka budu s tobom." Ali Itaj odgovori caru: "Tako mi Gospoda živoga i živoga mi tebe, gospodaru care, gde god budeš ti, živ ili mrtav, bit ću i ja tvoj sluga." Na tomu David reče: "Dobro, idi napred." Tako Itaj Gitejac ode napred sa svim svojim ljudima i ženama i nejači koja je bila s njima. Cela zemlja je glasno plakala dok je sav onaj narod prolazio. Car pređe preko doline Kidron
i sav narod krenu putem prema pustinji. Bio je tu i Sadok i Leviti koji su nosili kovčeg Božjeg saveza. Oni spustiše Božji kovčeg, pa je Avijatar prinosio žrtve dok sav narod nije izašao iz grada. Car reče Sadoku: Vrati Božji kovčeg u grad. Ako nađem milost u Gospodnjim očima, on će me vratiti i dati mi da opet vidim i kovčeg i njegovo boravište. Ali ako kaže, nisam zadovoljan tobom, neka sa mnom čini kako misli da je najbolje. Car još reče svešteniku Sadoku: Ti si videlac. Vrati se u grad u miru sa svojim sinom Ahimaacom i sa Jonatanom, sinom Avijatarovim, a ja ću čekati na gazovima u pustinji dok od vas ne primim poruku. Tako Sadok i Avijatar vratiše Božji kovčeg u Jerusalim i tamo ostadoše. David se penjao uz Maslinsku goru plačući. Glava mu je bila pokrivena, a noge bose. I sav narod koji je bio s njim pokrio je glavu i plakao. Davidu rekoše: Ahitofel je među zaverenicima sa Avesalomom. Stoga se David pomoli: Gospode, učini da Ahitofelovi saveti budu nerazumni. Kada je David stigao na vrh, tamo gde se klanjao Bogu, dočeka ga Hušaj Akrijac razderane odeće i glave posute zemljom. David mu reče: Ako pođeš sa mnom, bit ćeš mi samo na teret. Ali ako se vratiš u grad i kažeš Avesalomu, bit ću ti sluga care, bio sam sluga tvoga oca, a sada ću biti tvoj. Moći ćeš da mi pomogneš tako što ćeš osujećivati Ahitofelove savete. Tamo će s tobom biti i sveštenici Sadok i Avijatar, pa im ti prenesi sve što budeš čuo u carevoj palati. S njima su i njihova dva sina, Ahimaac, sin Sadokov, i Jonatan, sin Avijatarov. Po njima mi javljaj sve što budeš čuo. Tako Davidov prijatelj Hušaj stiže u Jerusalim baš kada je Avesalom ulazio u grad. Sveto pismo Staroga Zaveta. Druga knjiga o Samuilu. 16. poglavlje. Civa donosi darove Davidu. Kada je David zašao malo dalje od vrha Maslinske gore, ugleda Civu, Mefibošetovog slugu koji ga je čekao sa dva osamarena magarca, natovarena sa 200 hlebova, 100 grozdova suvog grožđa, 100 letnjih voćaka i mešinom vina. Car ga upita: Šta ćeš s tim? A Civa odgovori: Magarci su da careva porodica jaše na njima, hleb i voće momcima za jelo, a vino za okrepu onima koji se umore u pustinji. Tada ga car upita: A gde je unuk tvoga gospodara? Ostao je u Jerusalimu, odgovori Civa, pošto misli, danas će mi izraelski narod vratiti carstvo moga dede. Na to mu car reče: Sve što je bilo Mefivošteovo, od sada je tvoje. A Civa odgovori: Ponizno ti zahvaljujem, samo da uvek nalazim milost u tvojim očima, moj gospodaru care. Šimi proklinje Davida. Kada je car David stigao do Bahurima, jedan čovjek iz istog bratstva kao i Saulova porodica izađe odande proklinjući. Zvao se Šimi, sin Gerin. On zasu kamenjem Davida i sve njegove službenike i sav narod i ratnike koji su stajali levo i desno od cara. Proklinjući, Šimi reče:
odlazi, odlazi krvniče ništario. Oduzeo si Saulu carstvo, pa ti Gospod vraća za svu krv Saulove porodice koju si prolio. Gospod je carstvo predao u ruke tvom sinu Avesalomu. Eto, snašlo te je zlo jer si krvnik. Tada Avišaj sin Ceruin reče caru: Zar da te proklinje ovo crknuto pseto, moj gospodaru care? Pusti me da odem preko i odrubim mu glavu. Ali car reče: Šta ja imam sa vama, sinovi Ceruini? Ako on proklinje zato što mu je Gospod naredio, prokuni Davida, ko sme da pita zašto to radiš? Onda reče Avišaju i svim svojim službenicima: Moj rođeni sin hoće da me ubije, pa što da neće ovaj Venijaminovac? Pustite ga, neka proklinje, jer mu je Gospod tako zapovedio. Možda će Gospod videti moju nevolju i uzvratiti mi dobrotom za sve njegove kletve danas. Tako David i njegovi ljudi nastaviše dalje putem, a Šim je išao padinom preko puta Davida proklinjući, gađajući ga kamenjem i zasipajući ga zemljom. Car i sav narod s njim stigoše na svoje odredište iznureni i tamo se okrepiše. Ahitofelov savet. Kada je Avesalom sa svom izraelskom vojskom ušao u Jerusalim, s njim je bio i Ahitofel. Hušaj Akrijac, Davidov prijatelj, dođe Avesalomu i reče mu: Živeo car! Avesalom ga upita: Zar tako pokazuješ ljubav prema svom prijatelju? Zašto nisi otišao s njim? Ne, odgovori mu Hušaj, nego bit ću s onim koga su izabrali Gospod, ovaj narod i svi Izraelci, i ostaću s njim. Uostalom, kome treba da služim? Zar ne treba da služim sinu? Kao što sam služio tvom ocu, tako ću služiti i tebi. Tada se Avesalom obrati Ahitofelu: Posavetuj nas, šta da radimo? Ahitofel odgovori: Spavaj s naložnicama svoga oca koje je ostavio da vode brigu o palati. Tada će sav Izrael čuti kako si se užasno zamerio ocu, pa će te svi koji su s tobom još više podržavati. Tako za Avesaloma razapeše šator na krovu, pa je spavao sa naložnicama svoga oca na očigled celom Izraelu. A u to vreme su i David i Avesalom smatrali da je Ahitofelov savet isto što i savet dobijen od Boga. 17. poglavlje. Ahitofelova smrt. Ahitofel reče Avesalomu: Izabrao bih 12.000 ljudi, pa bih još noćas krenuo u poteru za Davidom. Napao bih ga dok je još umoran i slab i uterao mu strah u kosti. Tada bi se sav narod koji je s njim razbežao. Ubio bih samo cara, a sav narod vratio tebi. Pošto bi bio ubijen samo onaj koga tražiš, svi bi se vratili. Sav narod bi ostao živ i zdrav. Ovaj naum se svide Avesalomu i svim izraelskim starešinama, ali Avesalom ipak reče: Pozovite i Hušaja Akrijca da čujemo šta on ima da kaže. Kada je Hušaj došao k njemu, Avesalom mu reče: Ahitofel nas je tako i tako savjetovao. Da li da uradimo kako on kaže? Ako ne, reci nam šta ti misliš. Hušaj odgovori Avesalomu: Ovoga puta Ahitofelov savjet nije dobar. Ti znaš svoga oca i njegove sluge. Oni su ratnici, žestoki kao mečka kojoj su oteli mečiće. Osim toga, tvoj otac je iskusan vojnik i neće provesti noć s narodom. On se sigurno već sada slonio u neku pećinu ili na neko drugo mesto. Ako on prvi napadne tvoju vojsku, kogod čuje za to reći će da je tvoja vojska doživela pokolj. Tada će se i najhrabriji vojnik, čije je srce kao u lava, oduzeti od straha, jer sav Izrael zna da je tvoj otac ratnik i da su oni koji su s njim hrabri.
Stoga ti savjetujem ovako. Okupi sve Izraelce od Dana do Berševe, kojih ima kao Pesha na morskoj obali, i sam ti ih povedi u boj. Onda ćemo ga napasti gde god da je. Oborit ćemo se na njega kao rosa na zemlju i nećemo ostaviti u životu ni njega ni bilo koga od njegovih ljudi. Ako se povuče u neki grad, svi Izraelci će onamo doneti užad i odvući grad u klanac da se ni kamenčić od njega više neće moći naći. Tada Avesalom i svi Izraelci rekoše: Savet Hušaja Akrica bolji je od Ahitofelovog saveta. Jer Gospod je čvrsto odlučio da osujeti Ahitofelov dobar savet kako bi Avesaloma snašlo zlo. Hušaj reče sveštenicima Sadoku i Avijataru: Ahitofel je Avesalomu i izraelskim starešinama savjetovao da urade tako i tako, a ja sam im savjetovao da urade ovako i ovako. Stoga s mesta poručite Davidu: Noćas nemoj da noćiš na gazovima u pustinji, već obavezno pređi na drugu obalu, da ne stradaš i ti i sav narod s tobom. Jonatan i Ahimaac bili su kod En Rogela. Onamo je odlazila jedna sluškinja i obaveštavala ih, pošto njih niko nije smeo da vidi kako ulaze u grad. Oni su onda išli i obaveštavali cara Davida. Ali njih opazi jedan mladić i to javi Avesalomu, pa njih dvojica s mesta odoše odande u Bahurim, gde dođoše do kuće jednog čoveka koji je imao bunar u dvorištu. Spustiše se u bunar, a njegova žena uze prekrivač, razape ga preko otvora bunara i posu žitom tako da se ništa nije moglo primetiti. Kada su Avesalemove sluge došle toj ženi u kuću, upitaše: Gde su Ahimaac i Jonatan? A ona odgovori: Otišli su preko potoka. Oni ih potražiše, ali ih ne nađoše, pa se vratiše u Jerusalim. Kada su otišli, ona dvojica izađoše iz bunara i odoše da obaveste cara Davida: Krenite s mesta i pređite preko reke, rekoše mu, jer je Ahitofel tako i tako savjetovao protiv vas. Tako se David i sav narod s njim spremaše i pređoše preko reke Jordan. Do zore nije bilo više nikoga ko nije prešao preko reke. Videvši da nisu prihvatili njegov savjet, Ahitofel osedla magarca i krenu kući u svoj rodni grad. Tamo izdade naređenja svojim ukućanima, a potom se obesi. Tako je umro, pa ga sahraniše u grobnici njegovog oca. David ode u Manahaim, a Avesalom pređe preko reke Jordan sa svim Izraelcima. Mesto Joava, Avesalom je za glavnog zapovednika vojske postavio Amasu, sina čoveka koji se zvao Jitra. Jitra je bio Izraelac i bio je oženjen Avigejl, kćeri Nahašovom, sestrom Joavove majke Ceruje. Izraelci i Avesalom utaboriše se u Giladu. Kada je David stigao u Manahaim, Šovi, sin Nahašov iz Rabe Amonske, zatim Mahir, sin Amilov iz Lo Devora i Barzilaj Gilađanin iz Rogelima, doneše posteljine, činija i glinenih sudova, a za jelo pšenice, ječma, brašna, prženog zrnevlja, boba, sočiva, meda, urde, sitne stoke i kravljeg sira. To dadoše Davidu i narodu koji je bio s njim, jer su govorili: Narod je u pustinji ogladneo, umorio se i ožedneo. Osamnaesto poglavlje. Avesalomova smrt. David izvrši smotru vojske koja je bila s njim i postavi zapovednike nad hiljadama i stotinama. Jednu trećinu vojske stavi pod Joavovo zapovedništvo, drugu pod zapovedništvo Joavovog brata Avišaja, sina Ceruinog, i treću pod zapovedništvo Itaja Gitejca. Car onda naredi pokret i reče: I ja ću s vama. Ali vojska odvrati: Ti ne smeš da ideš. Ako budemo bežali, njima to neće ništa značiti.
Čak ako nas i polovina izgine, ni to im neće ništa značiti. Ali ti sam vrediš kao nas 10.000. Zato će biti bolje da nam pomažeš iz grada. Na to im car odgovori. Uradit ću onako kako mislite da je najbolje. Onda stade kraj kapije dok je kroz nju prolazila vojska u četama od po stotinu i od po 1000 ljudi. A Joavu, Avišaju i Itaju zapovedi. Budite blagi prema mladiću Avesalomu, mene radi. Sva vojska je čula šta je zapovednicima zapovedio o Avesalomu. Tako vojska izađe na polje u boj protiv Izraela. Bitka se povede u Efraimovoj šumi, gde Davidove sluge poraziše izraelsku vojsku. Pokolj toga dana bio je veoma velik, 20.000 poginulih. Bitka se proširi po celom onom kraju i toga dana više žrtava odnese šuma nego mač. A Avesalom slučajno pade u ruke Davidovim slugama. Jahao je na svojoj mazgi i kada je ona prolazila ispod gustog granja jedne velike smrdljike, Avesalomu glava zapeo granje pa on ostade da visi u vazduhu dok mazga otkasa dalje. To vide jedan vojnik pa javi Joavu. Upravo sam video Avesaloma kako visi na jednoj smrdljici. Na to Joav reče vojniku koji mu je to javio. Šta, video si ga? Pa što ga onda na licu mesta nisi sastavio sa zemljom? Zato bih ti dao 10 šekela srebra i ratnički pojas. A ovaj mu reče, da mi na ruke izbroje i 1000 šekela srebra ne bih digao ruku na carevog sina. Svojim sam ušima čuo kada je car zapovedio tebi, Avišaju i Itaju. Čuvajte mladića Avesaloma, mene radi. Da sam ga podmuklo ubio, a od cara se ništa ne može sakriti, ti bi se od mene ogradio. Joav odvrati. Neću da dangubim ovde s tobom. Onda uze 3 koplja i zabode ih u srce Avesalomu dok je ovaj još živ visio na smrdljici, a 10 Joavovih štitonoša opkoliše Avesaloma pa ga oboriše i ubiše. Tada Joav dunu u ovnojski rog i vojska prestade da goni Izraelce, pošto ju je Joav tako zaustavio. Avesaloma uzeše pa ga odneše u šumu, baciše u jednu duboku jamu i zatrpaše velikom gomilom kamenja. U međuvremenu svi Izraelci pobegoše svojim kućama. Još dok je bio živ, Avesalom je uzeo jedan stub i postavio ga kao spomenik sebi u carevoj dolini, jer reče, nemam sina koji bi sačuvao uspomenu na moje ime. Spomenik je nazvao po sebi, pa se on i dan danas zove Avesalemov spomenik. David saznaje za Avesalomovu smrt. Ahimaac, sin Sadokov, reče Joavu. Daj da otrčim i caru javim dobru vest da ga je Gospod izbavio iz ruku njegovih neprijatelja. Danas ne možeš da budeš glasnik dobrih vesti, reče mu Joav. Možeš da budeš glasnik dobrih vesti neki drugi put, ali danas ne možeš jer je carev sin mrtav. Onda Joav reče jednom Kušaninu, idi i javi caru šta si video. Kušanin se pokloni Joavu i otrča. Ahimaac, sin Sadokov, opet reče Joavu, neka bude šta bude, samo me molim te pusti da otrčim za Kušaninom. Zašto želiš da ideš, sinko, upita ga Joav, kad ne nosiš vest za koju bi mogao da budeš nagrađen? Ali Ahimaac reče, neka bude šta bude, hoću da trčim. Trči onda, reče mu Joav, i Ahimaac otrča putem kroz ravnicu i preteče onog Kušanina. Dok je David sedeo između spoljne i unutrašnje kapije, stražar se pope na krov nad prolazom između kapija i ugleda jednog čoveka kako trči sam. Stražar to doviknu caru, a car mu reče, ako je sam, sigurno donosi dobre vesti. A onaj se sve više primicao. Stražar tada ugleda još jednoga kako trči pa doviknu vrataru. Eno još jedan trči sam. Na to car reče, i ovaj donosi dobre vesti. Stražar reče,
Čini mi se da onaj prvi trči kao Ahimaac, sin Sadokov. On je dobar čovjek, reče car, i dolazi s dobrim vestima. Ahimaac doviknu caru, zdravo, pa mu se ničice pokloni i reče, hvala Gospodu, tvome Bogu, što nam je u ruke predao one koji su se digli protiv tebe, moj gospodaru care. A car upita, je li mladić Avesalom živ i zdrav? Ahimaac mu na to odgovori. Video sam veliku pometnju baš kada je Joav slao carevog slugu i mene, tvog slugu, ali ne znam šta je to bilo. Car mu reče, stani sa strane i čekaj. Tako Ahimaac stade sa strane pa je čekao. U to stiže onaj Kušanin i reče, moj gospodaru care, čuj dobru vest. Gospod te je danas izbavio iz ruku svih koji su se digli protiv tebe. Car ga upita, je li mladić Avesalom živ i zdrav? A Kušanin odgovori, neka tvoji neprijatelji, moj gospodaru care, i svi koji se dižu protiv tebe da ti nanesu zlo, prođu kao taj mladić. Na to se car silno potrese pa se pope u odaju nad prolazom između kapija i zaplaka, a dok je išao govorio je, sine moj, Avesalome, sine moj, Avesalome, da bar ja poginuh umjesto tebe, Avesalome, sine moj, sine moj. Devetnaesto poglavlje. Joavu javiše, eno car plače i tuguje za Avesalomom. Tako se toga dana pobjeda pretvori u žalost za svu vojsku, jer je vojska čula da car tuguje za svojim sinom. Vojska se toga dana krišom vrati u grad, kao što se krišom vraća vojska koja se osramotila pobegavši iz boja. Pokrivši lice, car je ridao iz svega glasa, sine moj, Avesalome, Avesalome, sine moj, sine moj. Joav ode caru u kuću i reče, danas si ponizio sve svoje vojnike koji su upravo spasli život i tebi i tvojim sinovima i kćerima i tvojim ženama i naložnicama. Ti voliš one koji te mrze, a mrziš one koji te vole. Danas si jasno pokazao da ti ništa ne znače ni zapovednici ni vojnici, jer vidim da bi ti bilo milije da je Avesalom ostao živ, a svi mi mrtvi. Nego sada izađi i obodri svoje vojnike, jer kunem ti se gospodom, ako ne izađeš, do noći ti neće ostati ni jedan jedini čovjek. To će ti biti gora nesreća od svih koje su te snašle od tvoje mladosti do sada. Tada car ustade i sede u kapiji. Kada su vojsci javili, eno car sedi u kapiji, sva vojska dođe pred cara. David se vraća u Jerusalim. U međuvremenu su Izraelci pobegli svojim kućama. Narod je po svim Izraelovim plemenima raspravljao među sobom govoreći, car nas je spasao iz ruku naših neprijatelja, izbavio nas je iz ruku Filistejaca, a sada je pobegao iz zemlje zbog Avesaloma. A Avesalom, koga smo pomazali za svoga cara, poginuo je u boju. Pa što sad niko ne govori o tome da cara treba dovesti nazad? To što se pričalo po svom Izraelu dođe i do Davidovih odaja, pa on posla glasnike sveštenicima Sadoku i Avijataru s porukom. Pitajte starešina Jude, zašto da vi budete posljednji koji će pomoći caru da se vrati u svoju palatu? Vi ste moja sabraća, moja krv. Zašto da budete posljednji koji će pomoći caru da se vrati? A Amasi recite, zar ti nisi moja krv? Neka me Bog najstrože kazni ako od sada ne budeš glavni zapovednik moje vojske mesto Joava. Svi Judeji se jednoglasno složiše pa poručiše caru, vrati se sa svim svojim slugama. Tada car krenu da se vrati i dođe do reke Jordan. Judeji dođoše u Gilgal da ga dočekaju i prevedu preko Jordana.
U susret Davidu s Judejima pohita i Šimi, sin Gerin Venijaminovac iz Behurima. S njim je bilo 1000 Venijaminovaca iz Civa, Saulov domoupravitelj sa svojih 15 sinova i 20 slugu. Svi oni pohitaše preko Jordana gde je bio car. Pređoše preko Gaza da prevezu careve ukućane i da izvrše sve što bude želeo. Kada je prešao preko Jordana, Šimi, sin Gerin, pade ničice pred cara, pa mu reče: "Ne smatraj me krivim, gospodaru. Zaboravi zlo koje sam ja, tvoj sluga, učinio onog dana kada si odlazio iz Jerusalima. Ne misli više o tome, jer znam da sam zgrešio. Zato sam, evo, danas došao prvi od celog Josifovog plemena da dočekam tebe, svoga gospodara cara." Tada Avišaj, sin Ceruin, reče: "Šimija treba pogubiti. Proklinjao je pomazanika gospodnjeg." Na to David reče: "Šta ja imam s vama, sinovi Ceruini? Danas ste mi postali protivnici. Zar danas treba nekoga pogubiti u Izraelu? Zar ja ne znam da sam od danas opet car nad Izraelom?" Onda uz zakletvu obeća Šimaju: "Nećeš umreti." A i Saulov je unuk, Mefivošet, bio došao da dočeka cara. Nije negovao noge, ni podrezivao brkove, ni prao odeću od dana kada je car otišao, pa sve do dana kada se vratio živ i zdrav. Kada je iz Jerusalima došao u susret caru, ovaj ga upita: "Zašto nisi pošao sa mnom, Mefivošete?" "Moj gospodaru, care," odgovori Mefivošet, "moj sluga Civa me je prevario. Pošto sam ja, tvoj sluga hrom, rekao sam mu: osedlaj mi magarca da ga uzjašem i pođem s carem. A on me je oklevetao kod tebe, ali ti si moj gospodaru, care, poput Božijeg anđela. Zato učini kako misliš da je najbolje. Jer niko od porodice moga dede nije zaslužio od moga gospodara cara ništa drugo osim smrti, a ti si mene ipak primio među one koji jedu za tvojom trpezom. Pa otkud mi onda pravo da ti se žalim?" A car mu reče: "Ne troši više reči. Odlučio sam da ti i Civa podelite njive." "Neka Civa uzme sve," reče Mefivošet caru, "samo kada si se ti, moj gospodaru, care, vratio kući živ i zdrav." I Barzilej Gilađanin je bio došao iz Regelima da s carem pređe preko Jordana i da ga odande isprati. Barzilaj je već bio veoma star, imao je 80 godina. Dok je car boravio u Manahajmu, Barzilaj ga je snabdevao jer je bio vrlo imućan. Car reče Barzilaju: "Pređi sa mnom preko i ostani kod mene u Jerusalimu da se ja staram o tebi." Ali Barzilaj odgovori caru: "A koliko mi to još godina života ostaje da bih sad išao s carem u Jerusalim? Sada mi je 80 godina. Umem li da razlikujem dobro i zlo? Mogu li ja, tvoj sluga, da prepoznam ukus onoga što jedem i pijem? Mogu li da čujem glasove pevača i pevačica? Zašto da ti budem na teret, moj gospodaru care? Samo ću preći preko Jordana s tobom i malo te otpratiti. Zašto bi me ti tako nagradio? Pusti me da se vratim, da umrem u svom gradu, blizu grobnice svog oca i majke. Ali evo tvoga sluge Hilhama, neka on pođe s tobom, pa za njega učini kako misliš da je najbolje." Tada car reče: "Dobro, Kilham će poći sa mnom i ja ću za njega učiniti kako ti misliš da je najbolje. Za tebe ću učiniti šta god želiš." Sav narod pređe preko reke Jordan. Kada je car prešao preko, poljubi Barzilaja i blagoslovi ga, pa se ovaj vrati svojoj kući. Kada je car prešao u Gilgal, s njim je prešao i Kimham. Caru je pri prelasku pomagala sva Judina vojska i pola Izraelove. Svi Izraelci počeše da dolaze caru i da ga pitaju: "Zašto su te naša braća Judeji oteli i doveli preko Jordana s tvojim ukućanima i sa svim tvojim slugama?" A Judeji odgovoriše Izraelcima: "Zato što je car naš blizak rod,
Što se ljutite zbog toga? Jesmo li jeli na carev račun? Jesmo li išta uzeli za sebe? Tada Izraelci rekoše Judejima: Mi imamo 10 udela u caru, pa stoga polažemo veće pravo na cara. Zašto nas onda prezirete? Zar nismo mi prvi predložili da se car vrati? Ali Judeji odgovoriše još žešće nego Izraelci. Dvadeseto poglavlje. Ševina pobuna. Tamo se slučajno zatekao jedan pogan čovek, Venijaminovac po imenu Ševa, sin Bihrijev. On dunu u ovnojski rog i viknu: Mi nemamo udela u Davidu, ni nasledstva u sinu Jesejevom, svako u svoj šator, Izraele. Tada svi Izraelci napustiše Davida i pođoše za Ševom, sinom Bihrijevim. Ali Judeji ostadoše uz svoga cara celim putem od reke Jordan do Jerusalima. Kada se David vratio u svoju palatu u Jerusalimu, uze onih 10 naložnica koje je ostavio da vode brigu o palati, pa ih smesti u jednu kuću pod stražom. Snabdevao ih je svime što im je bilo potrebno, ali više nije spavao s njima. Tako su do smrti ostale zatvorene, živeći kao udovice. Car reče Amasi: Pozovi Judeje da dođu k meni u roku od 3 dana, a i ti budi tu. Tako Amasa ode da pozove Judeje, ali se zadrža duže od roka koji mu je car odredio. David reče Avišaju: Sada će nam Ševa, sin Bihrijev, nauditi više nego Avesalom. Uzmi moje ljude pa kreni za njim u poteru da se ne domogne utvrđenih gradova i umakne nam. Tako pod Avišajevim zapovedništvom krenuše Joavovi vojnici, Kerećani, Peletovci i svi ratnici. Izađoše iz Jerusalima i dadoše se u poteru za Ševom, sinom Bihrijevim. Dok su bili kod velike stene u Givonu, pred njih dođe Amasa. Joav je na sebi imao vojničku košulju i preko nje na bedru pripasan mač u koricama. Ali kako je zakoračio, tako mu mač skliznu iz korica. Kako si, brate? Upita Joav Amasu, pa ga desnom rukom uhvati za bradu da ga poljubi. Amasa nije bio na oprezu zbog mača u Joaševoj ruci i ovaj mu ga zari u trbuh. Amasi se creva prosuše po zemlji i on umre, a da nije bio ponovo proboden. Tada Joav i njegov brat Avišaj nastaviše poteru za Ševom, sinom Bihrijevim. Jedan od Joavovih ljudi stade kraj Amasa i povika: Kogod je za Joava i kogod je za Davida, neka pođe za Joavom. Amasa je ležao u svojoj krvi nasred puta, a onaj čovek vide da sva vojska tu zastaje, pa odvuče Amasu sa druma u polje i prekri ga ogrtačem. Kada je Amasa sklonjen sa druma, sva vojska krenu za Joavom u poteru za Ševom, sinom Bihrijevim. Ševa prođe kroz sva izraelska plemena do Avel Bet Mahe i kroz ceo kraj Beričana koji se okupiše i pođoše za njim. Joavova vojska dođe i opsede Ševu i Avel Bet Mahi. Uz grad podigoše opsadni nasip koji se naslanjao na spoljne bedeme grada. Dok je sva vojska koja je bila s Joavom potkopavala zid, ne bili ga srušila, iz grada im jedna mudra žena doviknu: Slušajte, slušajte, recite Joavu da dođe ovamo da govorim s njim. Kada joj se Joav primakao, ona ga upita: Jesi li ti Joav? On odgovori: Jesam. Saslušaj ono što ću ti ja, tvoja sluškinja, reći, reče ona. A on odgovori: Slušam. Nekada se govorilo, nastavi ona: Potraži odgovor u Avelu, i tako se činilo. Ja predstavljam miroljubive i verne Izraelce. Naš grad je jedan od najvažnijih u Izraelu, a ti hoćeš da ga uništiš. Zašto hoćeš da upropastiš gospodnji posed? Daleko bilo, odvrati Joav. Daleko bilo od mene da upropaštavam ili uništavam.
Nije to posredi, nego se jedan čovjek po imenu Ševa, sin Bihrijev iz Efraimovog gorja, digao protiv cara Davida. Predajte samo njega jednoga, pa ću se povući od grada. Tada žena reče Joavu, prebacit će ti njegovu glavu preko zida. Žena ode i svim žiteljima grada iznese svoju mudru zamisao. Oni odrubiše glavu Ševi, sinu Bihrijevom, i baciše je Joavu. Joav onda dunu u ovnojski rog i njegovi vojnici se raziđoše svojim kućama, a on se vrati caru u Jerusalim. Joav je bio zapovednik nad svom izraelskom vojskom. Benaja, sin Jehojadin, zapovedao je Kerećanima i Peletovcima, Adoram je bio zadužen za Kuluk, Josafat, sin Ahiludov, bio je beležnik, Ševa pisar, Sadok i Avijatar sveštenici, a Ira Jirovac, Davidov savjetnik. Sveto pismo Staroga Zaveta. Druga knjiga o Samuilu. 21. poglavlje. Givonci traže osvetu. Za Davidove vladavine tri uzastopne godine vladala je glad, pa se David obrati Gospodu. Gospod reče, to je zbog Saula i njegove krvlju okaljane porodice, jer je pogubio Givonce. Tada car pozva Givonce da sa njima razgovara. Givonci nisu bili Izraelci, već preostali Amonci kojima su se Izraelci zakleli da će ih poštedeti, ali je Saul u svojoj revnosti za Izraelce i Judejce pokušao da ih pobije. David upita Givonce, šta mogu da učinim za vas, čime da se iskupim da biste vi blagoslovili Gospodnji narod? Givonci mu odgovoriše, ne tražimo od Saula i njegove porodice ni srebra ni zlata, ni da nekoga u Izraelu pogubimo. Šta dakle hoćete da učinim za vas, upita David. Što se tiče čovjeka koji nas je zatirao i kovao zavere protiv nas, ne bi li nas ipak istrebio, pa da više nigde na izraelskom području za nas ne bude mesta, rekoše oni. Neka nam se izruči 7 njegovih muških potomaka da ih pogubimo i izložimo pred Gospodom u Givi, rodnom gradu Saula, izabranika Gospodnjeg. A car im reče, predaću vam ih. Car poštede Mefivošeta, sina Jonatanovog, sina Saulovog, zbog zakletve date pred Gospodom koja je vezivala Davida i Jonatana, sina Saulovog, ali uze Armonija i Mefivošeta, dvojicu sinova Ajne kćeri Ricpe, koja ih je rodila Saulu, kao i 5 sinova Saulove kćeri Merav, koja ih je rodila Adrijelu, sinu Berzelaja Meholca. On ih predade Givoncima koji ih pogubiše i izložiše pred Gospodom na jednom brdu. Sva sedmorica umreše zajedno, a pogubljeni su prvih dana žetve, baš kada je počinjala žetva ječma. Ricpa, kći Ajna, uze kostreti i prostreje sebi na jednoj steni. Od početka žetve, pa sve dok kiša s neba nije pala na mrtva tela, nije dala pticama da ih diraju danju, ni divljim životinjama noću. Kada su Davidu rekli šta je učinila Ajna kći Ricpa, Saulova naložnica, on ode i uze Saulove kosti i kosti njegovog sina Jonatana od žitelja Javeš Gilada, koji su ih bili krišom odneli s trga u Bet Šanu, gde su ih Filistejci obesili kada su Saula ubili na Gilboji, pa ih prenese i pripoji kostima onih pogubljenih i izloženih. Saulove kosti i kosti njegovog sina Jonatana sahraniše u grobnici Saulovog oca Kisa u Celi, u Venjaminovoj zemlji, i učiniše sve kako je car zapovedio. Posle toga Bog usliši molitvu za zemlju.
bitke s filistijskim divovima. Između Filistejaca i Izraelaca opet izbi rat. David ode sa svojim ljudima u rat protiv Filistejaca i u borbi se silno umori. Jišbi Benov, jedan od Refinovih potomaka, čije je bronzano koplje bilo teško 300 šekela i koji je bio naoružan novim mačem, pomisli da će ubiti Davida. Ali Davidu priskoči u pomoć Avišaj, sin Ceruin, obori Filistejca i ubi ga. Tada se Davidovi ljudi zakleše Davidu. Više nikada nećeš ići s nama u boj. Ne smeš da ostaviš Izrael bez vođe. Posle ovoga povede se boj s Filistejcima u Govu. Tom prilikom Sinbehaj Hušanin ubi Safa, jednog od Rafinih potomaka. U drugoj bici s Filistejcima kod Gova, Elhanan sin Jare Oregimov, Venjaminovac, ubi Golijata Gitejca koji je imao koplje čija je kopljača bila kao tkalačko vratilo. U bici kod Gata bio je jedan gorostasan čovek, isto Rafin potomak, sa 24 prsta, po 6 na svakoj ruci i nozi. Vređao Izrael, pa ga ubi Jonatan, sin Davidovog brata Šime. Sva ova četvorica bili su potomci Rafe iz Gata i sve su ih ubili David i njegove sluge. Poglavlje. Davidova pesma Gospodu. Kada ga je Gospod izbavio iz šaka svih njegovih neprijatelja i iz Saulovih šaka, David zapeva ovu pesmu Gospodu. On reče: Gospod je hridina moja, tvrđava moja i izbavitelj. Moj Bog je stena moja, u njega se uzdam. On štit je moj i sila mog spasenja, utvrđenje visoko, utočište moje i spasitelj od nasilnika me spasava. Zavapih Gospodu, neka je hvaljen, i on me od neprijatelja spase. Talasi smrti me opkolili, bujice uništenja zapretile da me preplave. Konopci Šeola me omotali, zamke smrti mi se isprečile. U nevolji Gospodu zavapih, svom Bogu zavapih. On u svom hramu ču moj glas, moj vapaj do ušiju mu dopre. Zemlja zadrhta i zatrese se, uzdrmaše se temelji nebesa, zadrhtaše jer se razjario. Dim mu pokulja iz nozdrva, oganj proždirući suknu mu iz usta, ugljevlje užareno zasija, on nebesa razgrnu i siđe, mračni oblaci mu pod nogama. Heruvima uzjaha i polete, na krilima vetra se vinu, tminu učini zaklonom oko sebe, okružen oblacima nebeskim, mračnim i punim vode. Od njegovog sjaja ugljevlje užareno zaplamsa. Gospod zagrme sa neba, zaori se glas svevišnjega. On odape strele i rasprši neprijatelje, bleskom munje u beg ih natera. Pokazaše se klanci na dnu mora i otkriše temelji zemljini pred prekorom gospodnjim i silinom daha njegovih nozdrva. On posegnu rukom s visina i dohvati me, iz silnih voda me izvuče. On me od jakog neprijatelja izbavi, od onih koji me mrze, jer prejaki su bili za mene. Napali me u dan moje nesreće, ali Gospod mi je bio oslonac. Izveo me je na prostrano mesto, izbavio me je jer sam mu omilio. Gospod mi uzvrati po mojoj pravednosti, nagradi me jer su mi ruke čiste. Jer držao sam se puteva gospodnjih, nisam se od svog Boga zlu okrenuo. Predamnom su svi njegovi zakoni, nisam od njegovih uredbi odstupio. Pred njim sam besprekoran bio i klonio se greha. Gospod me nagradi po mojoj pravednosti, jer vide čistotu moju. Verno me se pokazuješ kao veran, besprekorno me kao besprekoran, čisto me kao čist, a pokvareno me kao prepreden. Ponizne spasavaš, a ohole na oku držiš da ih uniziš. Ti si moja svetiljka, Gospode,
Gospod moju tamu osvetljava. Uz tvoju pomoć na vojsku jurišam, sa svojim Bogom uza zidine se verem. Savršen je put ovoga Boga, bez mane reč gospodnja. On štit je svakom ko se u njega uzda, jer ko je Bog osim gospoda i ko je stena osim Boga našega? Bog je taj koji mi daje snagu i moj put čuva savršenim. Noge mi čini kao u jelena, daje mi da na visinama stojim, šake mi vežba za boj, rukama bronzani luk natežem. Daješ mi štit svoje pobede, priginješ se da me učiniš velikim. Put podamnom širiš, da mi se noge ne spotaknu. Gonim neprijatelje i zatirem ih, ne okrećem se dok ih ne dokrajčim. Skršim ih potpuno pa ne mogu da ustanu, pod nogama mi popadali leže. Daješ mi snagu za boj, moje protivnike teraš da mi se poklone, moje neprijatelje u beg nagoniš, pa tamanim one što me mrze. Gledaju ko će im pomoći, a nikog da ih spase, gospodu vapiju, on se ne odaziva. Mrvim ih u prah zemaljski, sabijam i gazim kao blato na ulici. Izbavio si me od mog naroda buntovnog, održao me vladarom mnogih naroda. Narodi za koje nisam znao sada mi služe, tuđinci mi udvornički prilaze, čim čuju za mene pokore mi se. Nestaje srčanost u njima, drhteći izlaze iz svojih skrovišta. Živeo Gospod, blagoslovljena stena moja. Uzvišen neka je Bog, stena, moj spasitelj. On je Bog koji se sveti za mene, koji mi narode potčinjava, koji me od neprijatelja oslobađa. Nad mojim protivnicima si me uzvisio, od nasilnika me izbavio. Zato ti, Gospode, zahvaljujem među narodima, psalme pevam tvome imenu. Bog svom caru velike pobede daruje, ljubav pokazuje svom pomazaniku Davidu i njegovim potomcima do veka. 23. poglavlje. Davidove posljednje reči. Ovo su posljednje reči Davida, sina Jesejevog, čovjeka koga je Svevišnji uzvisio, koga je Bog Jakovljev pomazao za cara i pevača izraelskih psalama. Duh Gospodnji kroz mene je govorio, reč njegova bila mi je na jeziku. Bog Izraelov progovori, stena Izraelova mi reče, ko ljudima vlada pravedno, ko vlada u strahu od Boga, taj je kao svetlost jutarnja kada sunce izađe, kao jutro bez oblaka, kao svetlucanje posle kiše koja travu izmamljuje iz zemlje. Moja vladarska kuća čvrsto stoji pred Bogom, jer On sa mnom sklopi savez večan, u svemu utanačen i utvrđen. On mi spasenje donosi i svakoj mojoj želji udovoljava. Sve ništarije su kao trnje koje se baca, nikoga golim rukama ne hvata, nikoga ne dotiče, osim alatkom, gvozdenom ili kopljačom, i spaljuje ga gde ga zatekne. Davidovi najslavniji ratnici. Ovo su imena Davidovih junaka. Jošef Bašet, Tehkemonac, prvi je među trojicom. Borio se kopljem protiv 800 i sve ih pobio u jednoj bici. Drugi među trojicom je Eleazar, sin Doda, Ahohovca. On je bio s Davidom kada su kod Pas Damima izazivali Filistejce koji su se tamo okupili za boj. Izraelci su se bili povukli, ali Eleazar nije uzmakao, nego je udarao Filistejce dok mu se ruka nije toliko ukočila da nije mogao da je odvoji od mača. Tako je Gospod toga dana odneo veliku pobedu. Vojska se potom vratila Eleazaru, ali imala je samo da pokupi plen. Treći među trojicom je Šama, sin Agea Hararca. Kada su se Filistejci okupili u Lehiju, gde je bila jedna njiva puna sočiva, izraelska vojska pobeže pred njima,
ali Šama stade usred njive i braneći je porazi Filistejce. Tako je Gospod odneo veliku pobedu. Jednom pred žetvu trojica od tridesetorice siđoše do Adulamske pećine Davidu dok je jedna četa Filistejaca bila utaborena u dolini Rafaim. U to vreme je David boravio u svom skrovištu, a jedna filistejska posada bila je u Vitlejemu. David je bio žedan pa reče: "Eh, kada bi mi neko doneo vode iz onog bunara kraj Vitlejemske kapije." Tada se trojica probiše kroz filistejske redove, zahvatiše vode iz bunara kraj Vitlejemske kapije i doneše Davidu. Ali David ne htede da je pije, nego je izli kao levanicu pred Gospodom. "Daleko bilo, Gospode, da ovo popijem," reče on. "Bilo bi to kao da pijem krv ovih ljudi koji su svoj život stavili na kocku." I ne htede da pije. Takvi su bili podvizi ove trojice junaka. Avišaj, brat Joava, sina Ceruinog, bio je vođa tridesetorice. Borio se kopljem protiv 300 i pobio ih, pa se proslavio među tridesetoricom. On je bio najslavniji od tridesetorice i bio im je zapovednik, ali nije dostigao slavu trojice. Benaja, sin Jehojadin, bio je ratnik iz Kevcela, koji je izveo mnoge podvige. Ubio je dvojicu najboljih moavskih ratnika. Jednog snežnog dana sišao je u jednu jamu i u njoj ubio lava. Ubio je jednog gorostasnog Egipćanina. Iako je Egipćanin u ruci imao koplje, Benaja je na njega krenuo samo sa štapom. Istrgao je koplje Egipćaninu iz ruke i njime ga ubio. To su bili podvizi Benaje, sina Jehojadinog, kojima se proslavio među tridesetoricom. Imao je veći ugled od ostalih među tridesetoricom, ali nije dostigao slavu trojice. David ga je postavio za zapovednika svoje telesne straže. Među tridesetoricom su bili Asael, brat Joavov, Elhanan, sin Dodov iz Vitlejema, Šama Harodovac, Elkana Harodovac, Helac Peltijevac, Ira sin Ikeša Tekoanca, Avijezar Anatotac, Mevunaj Hušanin, Calmon Ahohovac, Mahraj Netofljanin, Heval sin Bane Netofljanina, Itaj sin Rivaja iz Give Venijaminove, Benaja Piratovac, Hidaj iz Klisura Gaša, Avi Alvon Aravac, Azimavet Bahrumac, Elijahba Šalovonac, Jašenovi sinovi Jonatan Šama Haranac, Ahijam sin Šarara Hararca, Elifelt sin Hazbaja Mahatovca, Elijam sin Ahitofela Gilonca, Hecro Karmeličanin, Paraj Aravac, Jigal sin Natana iz Cove, Bani Gadovac, Celak Amonac, Naharaj Beročanin, Štitonoša Joava sina Ceruinog, Ira Jetrovac, Gerev Jetrovac i Urija Hetit. Bilo ih je ukupno 37. Četvrto poglavlje. David vrši popis naroda. Jednom prilikom Gospod planu gnevom na Izraelce, pa podstaknu Davida da se okrene protiv njih. Gospod mu reče: "Idi i izvrši popis Izraela i Jude." Car reče Joavu i zapovednicima vojske koji su bili s njim: "Obiđite sva Izraelova plemena od Dana do Berševe i prebrojte narod da znam koliko ga ima." Joav reče caru: "Moj gospodaru care, dao Gospod tvoj Bog da tvog naroda bude još 100 puta više i da ti to doživiš. Zašto hoćeš da uradiš tako nešto?" Ali careva reč bila je jača od Joašove i od reči zapovednika vojske, pa oni odoše od cara da prebroje izraelski narod. Kada su prešli preko reke Jordan, utaboriše se kod Aroera,
južno od toga grada u klancu, pa prođoše kroz Gad i dalje prema Jazeru. Onda odoše u Gilad i u Tahtim Hotšijev kraj, odatle u Dan Jan, pa u naokolo prema Sidonu. Potom krenuše prema tvrđavi Tir i u sve gradove Hivijaca i Hananaca. Na kraju odoše u Berševu u Judinom Negevu. Prošli su celom zemljom i vratili se u Jerusalim posle 9 mjeseci i 20 dana. Joav izvesti cara o ukupnom broju muškaraca sposobnih za vojsku. U Izraelu je bilo 800.000 vojnika koji su umeli da rukuju mačem, a u Judi 500.000. Nakon što je prebrojao narod, Davida zapeče savest pa reče Gospodu: "Teško sam zgrešio što sam to učinio. Sad te molim, Gospode, oprosti mi, jer sam postupio vrlo nerazumno." Pre nego što je David ujutru ustao, reč Gospodnja dođe proroku Gadu, Davidovom videocu: "Idi i reci Davidu, ovako kaže Gospod, nudim ti 3 mogućnosti, izaberi jednu od njih i ja ću ti to uraditi." Gad ode Davidu i reče mu: "Hoćeš li da ti u zemlji 3 godine vlada glad, ili da 3 mjeseca bežiš pred neprijateljima, ili da u tvojoj zemlji 3 dana vlada pomor? Dakle, razmisli i odluči šta da odgovorim onome koji me je poslao." David reče Gadu: "Na velikoj sam muci. Daj da padnemo u Gospodnje ruke, jer je njegova samilost velika, ali nemoj da padnem u ruke ljudi." Tako Gospod pusti pomor na Izrael koji potraja od toga jutra pa do kraja roka koji je odredio. Od njega poginu 80.000 ljudi od Dana do Berševe. Kada je anđeo pružio ruku da uništi Jerusalim, Gospod se sažali zbog ove nesreće pa reče anđelu koji je ubijao narod: "Dosta je bilo, nemoj više." Anđeo je tada bio kod gumna Arave Jevusejca. Kada je video anđela koji je ubijao narod, David reče Gospodu: "Ja sam taj koji je počinio greh i učinio zlo, a šta je ovaj jadni narod skrivio? Kazni mene i moju porodicu." Tog istog dana Gad dođe Davidu i reče mu: "Idi i Gospodu podigni žrtvenik na gumnu Arave Jevusejca." I David ode da učini kako mu je Gospod zapovedio preko Gada. Kada je Aravna video kako prema njemu idu car i njegovi službenici, iziđe i ničice se pokloni pa upita: "Zašto si, moj gospodaru care, došao k meni, svome sluzi?" A David odgovori: "Da od tebe kupim ovo gumno i na njemu podignem žrtvenik Gospodu, da prestane ovaj pomor među narodom." Aravna reče Davidu: "Neka moj gospodar car uzme što god mu drago i prinese na žrtvu. Evo volova za paljenicu, mlatila i volujskih jarmova za drva. Sve to, care, ja, Arava, dajem tebi." I još reče: "Neka ti Gospod, tvoj Bog, prihvati žrtvu." Ali car mu odgovori: "Ne, hoću da ti platim. Neću da prinosim Gospodu, svome Bogu, žrtve paljenice koje me ništa nestaju." Tako David kupi ono gumno i volove za 50 šekela srebra, pa podiže žrtvenik Gospodu i prinese žrtve paljenice i žrtve za zajedništvo. Tada Gospod usliši molitvu za zemlju i pomor u Izraelu prestade.